Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Ajde, Keri, jako pa bel da! Nema da prska, nema da prska! Yeah! Mladene, huge Friday. Huge, meni je huge, ali je. Pa, ali je huge što smo mi došli, što smo ga doživjeli. Meni je bio. Meni je bio. Na, nije ti to glavni grad. Glavni grad. Meni je bio. To kad Becir Kudus mi kaže, meni je bio i prošao sam kroz Novi Sad. Znaš glavni grad je? Bio sam u Foči. Ne, u Foči sam bio, prošao sam kroz Novi Sad. Pa nije to glavni grad. Meni je bio. Da, da, da. Ovo nije veliki petak, ali nama jeste. Svaki petak koji doživimo, nama je veliki petak. Tako je. Ja, mislim, pravo je čudo da sam ja danas ovdje. Ja nemam pojma kako se ustoji došao ovdje. Ja ne znam, stvarno ne znam. Nemam pojma. Ne. Tako sam zombi. Vidio sam te da ždereš u ovom... Kako znaš što sam ja? Vreo kroasan sa šunkom i sirom. No. To je bilo nekulturno koliko je bilo vruće. Znači, žena ga izvedi iz rerne. Pečenepce. Žena ga izvedila svoje male rernice. Istrpala mi ga usta. Svoje male, izvedila i svoje male rernice i nabila mi usta kroasan, a ja sam ga ladnim jogurtom od džeja uvijek. Znači, sam se sabila. Pa si gleda... pa si jednako malo. Tehnika, znači ovako, stavi se ovaj, ladnijom stranom se napune usta, pa se zalije jogurt preko. Nego šta je ono ne dođe do pečenja od nepceta. Doktore, nema pečenja. Nema pečenja. Znači, ljudi moji, ali nema pojma kako sam stigao. To je, znači, onaj pljusa koji krenuo u 5:30, ono je tako nekulturno. A jako je padala. Pa da. Noć, ono nije sad onako, ja nisam to čuo ništa, naravno. Da, ja spavam po ratu na prozoru, sluškujem jedničak, ono što znači. Prvo sam otišao sam da spavam u pljusku i probudio sam se u pljusku. To nije u redu. Kad je, bio prvi pljusak? Noć je bio pljusak u 12, bukvalno ponć počelo, sručilo se baš jako i 15 minuta je rokalo. Dobre prozore, majko moj, ništa se ne čuje. Ne, ja moram moj prozor skroz za sredin. Prozori su mi izgledaju kao kuća. Pa ti vidi sad kako izgledaju prozori. Jebote, daleko ti lepi prozori. Prozori su iz 1925.
kući iz 1895. Onda se pitaš što ti mora treba dve te da ih ugre. Nije, nije, moja kuća je super zagrezna. Ne znam, na to jedino nemam primjedbi. Znači, jedna te peća je cijelu kuću. Još bi ti topli bilo da si prozori zahiftan. Sosim ok sa jednom te peći. Pa kaži. To je ok. Ne, pazi, oni ne pušti dupli su, znaš, pa onako ovaj. Pa dobro, ok. Ali nije velik, veće je. Pa da stavim PVC, naravno da bi bilo. Gde je WC prozori mnogo bolje? Gde je WC prozori? Pa mislim, kontant ako budem menio prozori, će pasti kuće, razumeš, pa onda bolje ne diramo. Ako izvadim prozorom, moguće ti prozori drže kuću, sasvim moguće, razumeš. Ma možda promeniš kuću, ostavi prozore. Pa da, moguće, lepi su imaju tu neku vrednost. Ali da, PVC kad bi stavio sigurno bilo, onda hermetike bi bilo. Nego, I onda odem na spavanje sa pljuskom i probudim se uz pljusak. To, je, to nije u redu, to nekako nije, nije ljudski. Ja sam očekivao da će biti stvarno, ono, da nije biti kiša, da neće biti bara okolo, ono sve. Znaš, ljudi su se ponovo obukli malo jače slojevitije. No nema potrebe da za brdo. Pa ne, treba. Mopu 19 stepeni. A eventualno patku šulja, eto kom kom malo. 19 stepeni, eventualno ljudi ovi bez stila obuku. Ko je grozožimljivi tako? Grozožimljivi. Ne vidi se potkošulja, majko, ljudi bez stila. Gde se grozožimljivi? Ti vidiš potkošulju, ne vidiš. Da li vidim potkošulju? Na to mislim da danas nisi obuku. Jo, jesam, ne. Ne vidiš potkošulju. Grupa rok. Šta ti kažem? Grupa rok. Grupa rok. Grupa rok. Potraži drugi. Kako bre grupa rok pičkava materina ona grupa rok. Znači omot ploče jadni. Apsolutno. Omot čoče baš je... On dobro izgleda, mislim. Omot je skroz bre, on je accused, jebate. Neki, ma, punk, ono, umetnički, da, punk metal. Ludi, taj neki post-punk ludački. Da, da, da. Crossover ili tako nešto. Accused, on je kako zove, Marta Splatterhead. Kada je kad je on neka 78-a, 9-a? Ovo džubri 78-a, ja mislim. A da, kažem te. Oga, TV Sarajevo. Znači... Sve osim muzike pripada jednom vremenu, a muzika je... Daj dobrišemo dupe odmah sada, grupa rock. Znači, kako je moguće? I meni je vas izgleda kao da je band, rock. Da vojska svira, a da je neko iz službe pela. Teška vojska. Da tako? Znači, baš grupa. Vojska ansambl, svira. Da. Ansambl kasarne, Vladimir Perić, Valter tako na Koševu, izmislio sam sve. A peva, solista, peva, ono, ti kažem, nekog da, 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 ono, sarajevskog kvarteta. Na svom sreću ime je ovo jedino izdanje. Zemo. O, ja se izvinjam, imali su i single dva jarca i položi ruke u travu. Dva jarca, one, naj. Ovo im je drugi, ovo im je pokušaj, ovo im je second shot, posle koji više niko ne dava šanse na svu sreću. Koliko je ovo, mislim, ovo ko band napravljen za festival. Da ono s čabrira na festival. Na festival vojne muzike. Pa da čabrira na idemo festival. Idemo sad, ićemo kasarnu bileću, ono, na, da, ka, kaznenu, da, da. Na kazneni festival. Ne, teški su Chaber Riders and Star Sheriffs. Baš je čabar, baš je loše. Majko moj, nisam ništa dobro ne mogu naći za grupu rock, osim to da ima omot izgleda. Da bi se zajebao kao klinac, mogu bi se zajebati i uzeti zbog omota, misleći da će unutra naći na nešto dobro. A kad krene muzika, da upucam sebe u pišu. Ma debre, se upucaš u čmar, da ti da, je težo u životu. Mađo, da imaš vikindicu, su mi komšije, ja sam limanac sa Dobrilovca na Banstu. A ne. Nismo Mađo je mnogo bliže na ovom sadu. Nismo tako blizu. Nisam ja ovaj band stol gdje ljudi sede jedni drugima na glavi, to juče čovjek rekao. Stvarno, baš kao, ne, ne, kao, kao, kao ne mogu kao pregužve. Ma nije, pa naravno, da mora da opljuje neko drugo. Što u Banstu baš nije gužva na Banstu? Nije gužva. Skoro sam bio, baš sam bio fazon kao... A zavisi u kojim delovima, ima i ovdje negde delova gde je gužva, pa se nam komši gledaju, a ima ovdje kod nas gde je malo šumica, pa onako ima i... Sve što će debeli reći za kišu, slažem se, samo što ja to kažem za državu. Jebem ti ovu državu. Kaže, kakav šok ispred Siva na Novom Beogradu, pola 7 već gomila buseva. Ljudi ispred to je upišeće se. Ko zna kad su krenuli odakle. Biće danas u Beogradu veselo. Pozdrav, beogradski taksista Đule. Đule, pozdrav, Đule. Kaži mi, jesi stari beogradski taksista Đule? Oni su njih već sad doveli u 7 i 10. Su već doveli, odakle su doveli? Kad su ljudi ustali u 3? Pa nemam pojma, možda moraju se zapljuno. Ono, šta vidi, da se zapljuno? Pa juče ovaj neko objavio onaj spisak gde će ko parkirati. Svi da tu. Mađe, ali kako je nevjerovatno da je jebeno sve u ovoj zemlji podređeno ludilo ovog vrhovnog psihopata. Ovo je... Šta mi radi? Znaš, najviše mrzinka moram da budem tako ono baš populista, ali, znaš, ono kao, kažu da je da košta između 7 i 10 miliona evra ovo majmuni. Pa, jedna bina košta miliona evra. Pa košta? Košta no, svakom čoveku dati po 1000-2000 dinara. A sad stvarno, ono kao, to 5, ti je... 4. To ti je ono 50-oro dece koje čekaju operacije. Tako je. Petoro dece koje čekaju one nenormalne svemirske operacije koje se ni ne rade koliko su ono teške i redke. Znaš što košta 2 miliona evra? Da, ali ako se dese u prvih 10 mjeseci života, posle dete živi normalno. Znaš te i tako je neki. Mi budemo iskreni, većina tih stvari kad se skupljaju neke ogromne pare, najtužnije od svega što ih skupljamo zapravo da produžimo dete život za par mjeseci. Nema
mora da znači. Ja, u sve te koje smo mađe, sve te najskuplje koje smo slušali, sve najskuplje. Nije, ima nekoliko njih koje sve se, najskuplje ako operacije se koje smo, deo, sve do jedne nis. Operacije za koje smo skupljali, ako ustaju preko milijona evra, ni deca nisu poživjela. A nema ni jedne, jebi ga nažalost, ono, ali tako je. Znači, ali nema veze, to je dužnost države da pokuša, razumeš? To ti kažem, ono, znači, i zašto ih skupljamo? Uglavnom, ono, znači, ogromna većina tih koji skupljaju, te jako skupe. Pričamo operacijama preko milijona evra, uglavnom ne dovedu jebi ga do onog dugog života pacijenta. Ali se radi o tome da država ne može da spička pare. Da, ne može da spička pare na takve gluposti. Slažem se, slažem se. Da postoje takvi ljudi. Ali kažete da ima rezultata, nije tačno da nema. I to je više nego nekoliko puta dokazano. Mislim da postoje oboljenja koja ukoliko se tretiraju na vreme da ovaj znači pričamo operacijama eksperimentalnim koje koštaju preko milion evra gotovo ni jedna nije dovela do toga da malo kao bude neko od odrasta ne znam koji koštaju milion evra ali koji koštaju 500.000 300.000 400.000 apsolutno 600 ja ti govorim kažem preko milion evra to je ono to su ti bukvalno ti plaćaš na šta je tu fora to su pitanja jako retke bolesti da ti plaćaš da neko pokuša zato što ni jedna kompanija niti ni jedna država nije želela da u to uloži pare jer je bolest toliko retka da ne vredi razvijeti tretman, razumiješ, evo to je fora. Da. Ali sve jedno, znaš ti koliko ova zemlja, znači imaš 10 miliona evra, minimum, ali to je mlađo minimum procene, da oni kao, ukoliko, zapravo, oni ne mogu da izvedu tačnu računicu, jer se sve kao na predničkoj stranici se sve radi na dođem, ti, odnosno kao tu gomila ljudi radi bez keša, zato što radi za naš kao za utaju poreza za to što te oni neće gledati za radi ljudi organi recimo firma koja da jel ti oni ti ljudima daju pare unapred ili ne pa ja mislim da radi da ide po sistemu ono avansa i kad završiš mislim ono kako daju ako sto ako stiglo do 4000 mislim da je 1000 pre 3 posla ono i da mislim svako ode na to. Ali ti kažem da oni mnogo toga ovo je baš ono kao gde je novca potrošeno, kažu između 7, gde su gde ono novac promenio ruke. A zapravo većina te pizdarije izvedena tako što misliš da će firma koja je dala autobuse ikad imati poresku inspekciju. Znaš, misliš da će, oni kupili, svi ti banditi koji danas sarađuju sa tim smrdljivim njihovim događajem su sebi kupili pravo da krše zakon. Da, ovim, da, razumeš? Da. O tome se radi, znači apsolutno su ono, tako to ide. Tako to ide. Znaš, neki u svim tim malim mestima je ovim namiren lokalni bandit, lokalni silovatelj devojčica namiren ovim. O tome ćemo kad bude bilo. Ali to kad se pitaš kako pokrenuli su zbog nas nečega, meni verovatno kako oni ne kriju. Znači Aleksandar Vučić koji se izvinjava građanima jer zna, on zna koliko će doći ljudi, razumeš? Tačno zna i zna svakom JMBG. Ovaj bre informer svakom zna ime i horoskop. Sinoć napisao koliko je danas bilo na skupu u Beogradu. I biće toliko. Kao što je crkva rekla, bit će 100.000 analiti, nema veze što nije bilo ni 10.000. Oni su imali, da to je 100.000. Pola kruga Slavije i ono malo u Beogradskoj ulici, to je 100.000 za SPC. A mislim, Liti u principu prdržu čabr bio, s obzirom koliko uloženo isto i u nju. I to je, oni lepo, oni, znaš, to nema potreba. Ako ti možeš, nije to kao što mi moramo da ne znam šta, kao mi kao opozicija moramo da okupimo ono 100.000 pa da nam priznaju 50, pa da nam lažu, znaš, ono, oni obrnuto, oni okupe 500 ljudi, to je 10.000. I zato što oni imaju mašineriju koja će to da podrži, nema boli dupe, niti će niko da broji, niti će niko. A i oni isto ne da oni znaju prilike koliko, pa neće ti autobusi biti puni. Razumeš? Oni znaju da su uzeli 2.500 autobusa, neće u svim tim, neće svi autobusi biti popunjeni. Ali boli dupe, oni broje autobuse. Razumeš? Da. Vučić zna da je uzeo 2.500 autobusa puta 50 ljudi, e toliko je bilo, a njemu je, znaš što je njemu najvažnije? Najvažnije je da nadmaši 5. oktobar u legendi. Da. Znači, ono koliko je narod uvreženo mišljenje da je bilo u 5. oktobru, ali najluđe što u 5. oktobru uopšte nije bilo toliko ljudi. Nego je izmišljen jedan mit o 5. oktobru i sad Vučić se svađa sa tim mitom. I njemu je jako važno da centralni loš događaj njegovog života, 5. oktobar, na čijem poništavanju on radi ceo svoj život, odrasli, on mora da pokaže da više ljudi to je zapravo zašto on je nekako kako ti kažem on je nastavak Slobodana Miloševića nego šta je i to je da mora se pokaže da više ljudi za Slobodana Miloševića to jest njega nego što je protiv bilo makar i u jednom trenutku naše istorije jadne zemlje pa onda kaže Đeste, druzi, ne slušam uživo, ali evo, jedan vic koji je glup. Kako se zove lik bez muzičkog obrazovanja koji je pokupljen random da svira klavijature u bendu?
Kako? Klavijaturščik. Meni je ovo smešno, moram da priznam. Znate, 50.000 ljudi koji su pojeli pokvareni sandvič, kakav bi to stampedo bio? Znači, stvarno, kad bi roknula neka, kad bi neka masovna salmonela roknula tamo u sandvičima. Ne, nismo mi te sreće, bilo bi divno. Bilo. Pa evo, ja im želim nas provalo oblaka, neku najodvratniju moguću na svijetu, pa makar ja opet bio poplavljen. Tako je. To tako je jednostavno, je to žrtva koju sam spreman da podnesem. Žrtve, najviše na svetu. I ja sam spreman. Na apsolutno, da ja to podnesem. Apsolutno, onako ne postoji jadnije osjećaj toga, gledaš kako ti voda ulazi u kuću i ne možeš ništa, ali za ovo danas sam spreman da, da podnesem. Plus što sam otkrio da ja jebati imam i osiguranje koje, koje ću sledeći put da aktiviram. Hvala Bog, mogu se vići pet puta. Da. Mogu doći ću ja sa crevom da zalivam u kuću. Na litijama se broje duše i to zabranjeno 45. A ne tela. Pa ti sad broj koliko je bilo. Pa su komunisti bili 300.000, pa su u drugu, to su u Beogradu bili 300.000. Koliko njih je sahranjeno ispod? Su crnogorski komunisti ubili milion i još su ovi na Blajburgu ubili 5 miliona i još ovi što je došlo 10.000 juče, to ti znači to ti je broj na litijama. Duše se broje. Hvala, hvala. Slušaj ovo. Ja? Pa kaže. Hengina. Da, okej. Okay. Boga mi Hengina, ja, dobro, dobro. Sve su im dobre obrade na ovom EP-u. Okay. Kažete, oni to uzmu, presviraju, istributišu, ništa. Veliko, jako malo pesama su oni u tim svojim obradama, nešto Bog zna kako kreativno tretirali, ali to su dobre pesme koje valja čuti ovaj. Udahnu im novi život. Udahnu im novi život, ako će dovesti to do slovih slušalaca ovih izvođača, ja sam za. Hoće. Ovaj hoće sigurno. Jo bože, kako smo mlađi ja sad slušali jako dobar razgovor između ove aktivistki SNS-a koja zove na miting i ali ja se stvarno divim on čoveku, ovaj čovjek je toliko pametno nju izvozao. Jeste. Mislim toliko je dobro izvozao, on se s njom raspravljao. Morate poslušati, kruži sad po netu već. Znači čovjek koji priča sa ovog ženom koja ga zove, koja mu kaže koliko će biti ljudi i onda on njoj kaže pa čekajte, što da idemo kad je na Pinku i na svim mestima bilo da ih tamo bilo par stotina ljudi na protestu. Ja ne, ne, bili su masovni protesti. Pa kako sad masovni, ja gledam Pink redovno, ne može tako se kaže. Ne, ne, ljudi ste kaže ne, pa ste videli koliko je ljudi bilo u Kneza Miloša i svi na Gazeli. Pa ne, znači obrni gricu je natero ovu naprednjakušu da mu objašnjava koliko su protesti protiv njih masovni. Ali koliko je glupa kao kurac. Glupa kao kurac. To su sve te staše, bre. To je staša do staša. Yes, to je jedna stašija. Yes, to je jedna grozna stašija koja nema kraja, čovječ. To je taj staški pokret u SNS-u. Jeste, jeste, staše. Bezu. Znači, koliko je to katastrofa. Ne, ne, to meni je fascinantno, kaže, ne mogu ja da razmišljam moje da zovem, kad mu kaže. Pa da. To je tako dobro, kakvi ste vi jebene svinje, svi da svi ste svinje. Voli me dupe, nek vas bude milion, svi ste svinje. Svi koji odete tamo stan svinje. I šta me briga koliko vas je, boli me. Kako ti mu se uvredio, gre, boli me dupe, koliko sam uvredio, svi ste svinje. I oni koji su organizovali, oni koji dođu iz ovog ili onog razloga, svi ste jebene svinje. Ove, šta ovo zvuči kao komšin cirkular u 06 ujutru? Ove, SNS mesto da se spajaju glupost i zlo. Da, da, jeste, jeste. Mesto da se susreta gluposti. Naravno, pa znaš, ima ona večita dilema da li su po društvu opasniji glupi ili zli. I sad ovi neki filozofi tvrde da su glupi opasniji. Ne, glupi su. Ima mnogo ljudi koji su sociologa, psihologa, ljudi koji su tome proizgažu da glup čovjek realno veću štetu pravi. Da zato što, pa ima sad to objašnjenje. Ali čitave, do nekog čitave, stepena kada već imaš čitave, poznam. Zašto je kao moguće da glupost napravi veću? Kao zlo, protiv zla se ljudi lakše, ne znam, ispade da se protiv zla ljudi lakše bore nego protiv gluposti. Znaš, da glupost je organskije, prirodnije i onda je teže stati na putu. Ove, jučer gledam Stanislavu Pak. Kaže, ovaj, Daško, pravo svaka priča o njima ima smisla samo ako njihovi bivši članovi pričaju o tome koliko su krali i kršili zakon, sve ostalo dogovor sa učešćem, to ti kažem. Tako je. Sve te njihove gluposti, manite me i ovoga, i Šorma za opozicije, i Zorane opozicije, i Stanislava, pak, Stanislava Pak, koji smo stvarno, ja sam mislio nešto desilo, mislim, nisam želeo, ali ono kao... Ne, Stanislava Pak bio sam je zvukao nešto napustila tiko, brod, je li tako? Juče je zvanično napustila brod. Gde je Toma Nikolić? Da li može, pazi, mi gledamo toliko Borisa Tadića, bivšeg predsjednika Srbije, koji se oglašava po svemu. Gde je Tomislav Nikolić, bivši predsjednik Srbije? Ima neki istir, neko nešto pita za zdravlje. Ja znam da on nema ovaj dužnost da se oglaša, on je u penziji. On je rešio. A kao je li imao nešto da kaže o situaciji? Nešto, kao demon, šta on da ima? Znaš kao, danas zovu, jebi ga Billa Clintona, pa ga pitaju nešto, čekaj, neke vesti. On je... Pa ga ili bilo koga ko je živ, Gerald Ford. On je namiren da ne priča ništa.
Da, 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 ali interesantno je kao mene zanima šta Toma misli o svemu. Toma ne misli. Toma nikad nije mislio. Je. Šta je mislio? Toma, ne, Toma je bio jedno vreme. Toma je mislio kako... Na Toma je stajala Srpska radikalna stranka 10 godina. Zapošljava i leči svoje ljude. To je jedina stvar. On je to stvario, misliš da je to to? Da on tako sadno, je. To je ono što on želeo. On nikad nije bio želeo da bude predsjednik Srbije. Imam utisak da on ozbiljno mrzi Vučića. On nikad nije želeo da bude predsjednik Srbije. Želeo je, kako nije. Želeo da pobedi Boris Tadića. A kako Toma nije želeo da pobedi Boris Tadića? Toma bukvalno to želeo. Samo da jedan dan bude predsjednik Srbije. On je želeo da se bori protiv Borisa Tadića, ali da, ne, ne, nikad nije želeo pobedi. Ne, mu grešiš, on njemu baš trebalo taj pekačić, pekačić mu trebao. Njemu treba post, njemu treba novac taj koji on da. On, nje, on pa, je seljak koji želi Šešelj bogatio da tome. Sebe, da sve svoje pretvori u zemlju. Jer ti znaš da to za, znaš da zasadi šljivi da zarađuje pare. Šešelj je bogatio tome. A ne, moguće da, možda nije više. Jeste, jeste, Šešelj je bogatio tome. Duže godine je plaćen od strane ove države. Raznih, da. Ali ti kažem da je, ovaj, meš interesantno... Kako je Toma samo inkasirao iz perioda? Tomislav Nikolić ozbiljno mrzi Aleksandra Vučića. Tomislav Nikolić je ozbiljno bogat čovjek. To je sigurno. To ali, ali je ovaj, kako se zove... Ali mislim da mrzi Aleksandra Vučića. Da može da stisne dugme, da Aleksandra Vučića likne, ovaj bi ga stisnuo, ali ne postoji tako dugme. Mislim, on njega baš ponizio ga i ružno ga istero iz politike. Znaš, ružno ga je... Ima što bi, dobio je pa nažu, bre, nema. To ti, samo ti stalo misliš da Tom ima ponos. Ma ima čovječa, nije ponos. To ponos. To je, prv, to je, to ti je onaj neki... Ti to pocenjuješ, čovječe. Ima to i stranci mnogo takvih likova s kojima, zato Vučić zna kako da ih drži daleko od prilike da deluju. Ne, ne, ne. Toma je svestan svoje ograničenosti. Znači, nije, nema teorije da je ono, ono vrlo dobro zna. Misliš da Tomislav Nikolić privatno ne mrzi Aleksandra Vučića do panja? Tomislav Nikolić privatno... Apsolutno ga mrzi. Mrzi ga toliko koliko mu ono supruga govori vi šta ti je napravio i onda ga nervira. Zna ti ovaj sam, ono. I onda posle tih pola sata ga prođe to. Jer se seti da treba proveri pepelnicu na jabuku. Stoji da je on namiren i to sve. Ali ga je ovaj stvarno na jako ružan način izbacio iz javnog života. Kao kufer išlo, mi ne znam što je o njemu još dodatno rekao da se ovaj tako dobro skloni, da nikad više nećemo glasati od njega. Toma je uvijek bio Robin, zapamti. Znači, Toma nikad nije bio Batman. To je suština. I pa u tom dobro, sam, ali mislim, nije nikad želeo svoj show. Znači, on kad je postao glavni u jednom... Jeste, mlađo želeo svoj show. Dobro, što nekako je želeo... Da nije dorastao, da mogu da ga istisnu levo i desno. Mogu da ga istisnu levo i desno, ali istisnu ga drugi nedorastao čovjek, znači, to je tako. Nego ti samo kažem da... Što ga je psihopata. Pa da. Ovaj nije psihopata. Da, Tomislav Nikolić nije psihopata. Tomislav Nikolić nije psihopata. Tomislav Nikolić je... Tomislav Nikolić je onaj prefrigani srpski domaćin. Tako ćemo ga nazvati. Prefrigani, naravno, da ljigavi srpski domaćin. Moć ali radio za nekog stolara pre bombardovanja i radio centralu radikala u Zemunu par nedelja. Kaže, Šešelj i Toma uvek prilazili, rukovali se, pričali. Da, pa oni su to kao ljuduju, to je njima, oni se lože na to. Mm-hmm. Danas stiglo obaveštenje od HR-a, to je ovaj pevač iz Bad Brainsa. H-Mar. H-Mar, tako zvani. Da firma ima dogovor s nekim psihološkim savjetovalištem dostupno na 24/7, ima raznih radionica. Anonimna firma plaća posle predmetnog da krenula priča kako ne treba ići, jer je to način da šefovi firma kontrolišu i špioniraju. Posle sat vremena je tema Srbi, narod najstariji. Ovo su ljudi obrazovani s platama koji su daleko iznad realnog prosjeka. I nikad ovde neće biti dobro. Po ko zna koji put Ivica Dačić ide iz politike kad bude bio predsjednik bar dve nedelje, neki prelazni ili tako nešto, bumo vidli. Toma nije želeo, ali Dragica jeste. Toma ti je klasičan geđa i to ti je to. Jebeš ti državu gdje je Toma najbolje obavlja funkciju predsjednika u zadnjih 30 godina i u skladu sa Ustavom, molim lepo. Ne, ja sam rekao Tomislav Nikolić koji Tomislav Nikolić nije bio loš predsjednik Srbije u smislu zato što se držao predsjedničkih ovlašćenja i nije mogao da napravi nikakvu štetu. On je nas tako blamiruckao po svetu. Mislim, bio tako, bio Frank Drebin. Pravio štetu. Pravio štetu. Bio Frank Drebin po prijemima diplomata. Da, i pravio štetu gde god se pravio. Pravio je više blam. Minimalno. Pa blam je pravio, znaš. I to, ono, nije, taj čovjek nas nije ništa unazadio. Mi smo bili dovoljno pali kad smo njega izabrali. On nije, Tomislav Nikolić nije produbio našu. Znaš ko je on? Znaš ko je Tomislav Nikolić? Ja govorim o Tomislav Nikolić u predsjedniku. Tomislav Nikolić predsjednik je teški slavoljub. On je velika štetočina. Njegova cijela karijera je jedan, mislim, zločin protiv ovog i onoga, ako ne i sam zločin. Ali ovaj u principu njegovo predsjednikovanje nije Srbiju ovaj gurnulo unazad. Nije niži ešalon uhlebljivača, ono ili srednja i tako da ga nazovemo u Republici Srbiji. Znači mogu bi kod neko dobio posao u 19. veku bi isto to bio. Znači ko dobio posao u opštini mora da dovede dvoje, pazi ovo kako napravio. Mora da povede dvoje i da ih isplati iz svog džepa. Pa je prvo bilo 2000, kako izgleda ne ide po planu, pa ti povedeni traži 5000.
Ovaj kaže, ovaj ne bi mi palo na pamet da slušam, hvala ti za Manic Monday. Da niste za No Manics Monday. Ne bi mi palo na pamet da slušam album da niste puštali. Ovaj dobra ta fora, to je prava piramidalna šema. Znači da, pravi multi level marketing sistem. Što znači ti oni. Svog džepa platiš ove jer se tebi biti nešto plaćeno isto. Jako to je jako dobro. To je mislim to je bukvalno ono to je Amway. To je teški Amway. Franšiza, tako je Amway. Tako je. Ove, o, evo, Stanislav Pak goste u utisku. Biće ništa, bre, čovječe. Koji svi ti ljudi, oni će pričati kako se nisu ni sa čime slagali, a trpeli su zbog ne znam čega jer su verovali pa su iznenađeni. To nije ta stranka koju su se oni učlanili. Oni su htjeli da pomognu Srbiji. Oni su tamo bili iz najboljih namjera. Međutim, krenulo je to dobro, ali se izjalovilo. I onda kad ih pitaš, a možete kažete šta to nije dobro? Šta nije dobro? Šta nije dobro? Predsjednik, predsjednik generalno je vrlo korektan. Ja moram da kažem, predsjednik Vučić je generalno, mada ima, eto, koji imam, imala bi svašta. Ali u principu, a kažete šta ste to, na primjer, napako radili? Gde, ono, I take the fifth, razumeš, neću da kažem ništa što mene može inkriminisati, ono, apsolutno. Ovaj kaže mi mlađe, mlađe kako si ti proveo jučerašnji dan? Jučerašnji dan je bio cijeli pola dana ruke bride od se od šišanja trave I to trimerom, mogu ti reći, i to trimerom koji negde pušta benzin. Ozdravanje šiše, ou, da, negde su divni kombinaciju svežeg sa gorelog benzina. Curka, curka benzin, negde to ozbiljno pušta, a ne mogu, ne pada na odeću kaplje iza sa ovoga, nisam uspio da provarali gde, moram to da vidim. Tako da je miris ovaj, sa gorelog goriva mešavine I trave koja se seče, prijalo mi je, moram ti reći, imao sam dobar osjećaj, znaš, dugo, posle dugo vremena u životu, kad uradiš nešto, imaš onako opipljiv 3D ovaj, osjećaj da si nešto uradio. Vidiš ispred sebe. Znaš, kažem, ako, je... Uglavnom 10 godina našeg života se sastoji od fajlova I foldera koji se šalju. I duže. Znači, mi uglavnom radimo stvari koje 20 godina. Ne možeš držati u ruke. A? Da. I onda ti ove stvari nekako jako prijeju kada možeš opipljivo da vidiš koliku površinu si odradio I možeš onda da sedneš I da sa komšijom koji je došao, a još slađe. A kad mi je komšija rekao da je zapravo on jeste ovaj, tokom rata jedan deo, to je nakon rata se preselio u Trebinje, ali zapravo je rođen iz Sarajlije, što sam ja provalio. Ali, kako si provalio? Pa po naglasku I šranje. Ne izlazi iz nje, a? Ne, ne, osjećao se, pa kad mi je rekao da stane u istoj zgradi... Bosanski, pa kad mi je rekao da stane u istoj zgradi s kojoj stane u Loša, on Loša gotovo. Na petom, on na 11. spratu, ja rekao, pa kako ste, znaš ti kako smo mi njega zvali, kako ste ga zvali? Kultura, ba. Kultura. Zvali smo ga kultura. Preko. Kako je pravo je. Znaš kako sam uživao. Znaš kultura. I onda ovaj čovjek mi jedno 45 minuta pričao o svojim ovim dugodoštanima I rajivo sa 80s. Jake, početak, od početka do kraja 80-ih cijelu deceniju. Šta je valjalo, šta nije, šta je bilo najbolje. Ne može se meriti, znaš ti. Ja znači, ko si da na rajcu? Sad ti kažem. Ja stan od 70 kvadrata u Sarajevu zamenim za stan od 50 kvadrata u Trebinju. Šta a kako se to desio? Ajde da ti kažem. Aj sve, tog smo... Je to rat šta? Pa rat, pa da zameni s nekim odande, kaže, aj to, znaš ti šta ti... Da, bolje živ u stanu od 50 kvadrata meni, nego mrtav u stanu od 70 kvadrata. Dosta bolje. Znaš šta ti Sarajevo za Trebinje? I samo za Ćuti. Što viš ti mogu da kažeš? Tako da smo imali lepo, ono kao, šta sad ja da ti pričam, ne mogu. Bela mi, kad krenu da mi nabraja kafiće. A, da, no, da, da, da. Ne, možda veba, mislim, svanja se, ali on nije bio New Primitives ekipa, on je bio... On je malo stariji, a? Nije stariji, mlađi, njihova generacija I možda malčica starija, u stvari starije, jedno, da. 5 godina tamo od njih, otprilike. Ali je bilo super, baš sam uživao. Ovi, tako da sam imao I taj, tu dozu jugonostalgije koja me spucala nakon tog rada. Sve zajedno. Ne, ja sam čak poželi da kupi mali kazan za rakiju I da sljedeće godine sa komšijom zajedno, da svi okupljeni zajedno oko vatre pečemo rakiju koja neće biti nekog kvaliteta, ali će druženje biti kvaliteta. Druženje kvaliteta, sad ti naravno. Juče. Ja sam juče, ako je bilo krivo, moj juče centralno moj radovanje da će da vozi motor po gradu je propalo jer mi instruktor zvao u sat vremena pre rekao, te pita ko ćeš naviti. Ne, pa mi smo za danas, vidiš, dok bude, on je time treba da pokaže kako smo danas na... Danas, pomerili smo za danas, to mi je ovaj, nekako bilo... Baš krivo sam se radovao da vozim, pa sam onda to iskoristio poradim, bukom, pošto sam Krenović bio da nešto radim po gradu, kao iću tamo I sad kad sam uzelo onda lepo otišao, odradio poštu, poslao sam moju prodatu sliku za Norvešku. Ma neka si. Prijatno sam se iznenadio manjkom birokratije. Znači, sad može, dobar
dan želim da pošaljem obično kako smiješno što rekla jer imate jel imate kao certifikat kao, kako je to slika kažem ja slikao vi slikali znate nam treba certifikat od zavoda za zaštitu je rekao gospođo jednog dana možda za sada ovaj hvala čovjeku koji je ovo kupio a ovaj kako se zove a u budućnosti nadam se da će ljudi donositi certifikate jer će moje dela da se kopiraju I da ovaj budu nacionalno blago pa će ljudi dokazivati da su zaista moje I da ih nisu ovaj na drugi način stekli osim to to o tom potom a za sad ni ako pokažem kao, ja, ja sliku kao, znaš. I ona ovaj kao dobro dobro okej okay. I onda mi je stvarno bilo interesantno što ona kao ja se sećam šta malo gledala šta ja se izve zagledala rekla da je dobro I onda pošto je mogla da vidi kroz onu pucka ja sam već stavio pucka u foliju ja sam onako prilično video preko no što je ovo interesantno I onda je ovaj kako se zove ja mi kad sam kupio veliku mekanu kovertu I to pa mislim ne mogu da verujem da se to takva stvar bi recimo u mom detinjstvu uzela 45 minuta života da, čoveku da, da. I onako sad je bilo sve gotovo za pet koliko mi treba popunim zelenu deklaraciju I ono kao deklaraciju neizvesnosti deklaraciju neizvesnosti tako da sam bio to mi je već onako bilo kad sam otišao u poštu nisam se nisam kim posvađao izašao Ovaj kako se izašao negladan odatle da, i 15 ovi... minuta zapravo od kojih duže oni 15 čeči ja imaš još 15 minuta kad nisi e da nisi znao šta da radi preko jedna poriš pa sam hoćeo kupim stvari koje mi fale neke još ono da. Jesi tako to je jedan sumuče ovaj E da, vežba sam Lili da ide pored mog bajsa kad vozim. Ma ide bre. Svi kog nozi, pa recimo, bajs. Recimo da je bilo 80% uspešno. Noga, šta je govoriš? Dobre, znaš što je najluđe? Što brže idemo, to ona bolje, ovaj, kako se zove, to ona bolje piče. Kad malo usporimo, ona krene da ide ispred bajsa, pa da, da mijenja stranu I tako. Da. A moj bajs mi je dosta visok, ima onaj ovnovski, onaj one korman, pa mi nije baš za to dobro, lako da padnem s njega. Da, popasno, ako će, hoće se uvuče u žbice. Ba to, znaš, I onda kao, ali kao, kad, kod uvatimo neki ovaj, onako tempo, ona super ide. Pošto hoću da mogu da idem bajsom s njom do Bećarca, razumeš? Naravno. To mi je kao važno. I sad smo vežbali, smo oko bloka, tamo malo po groblju se uzikali. I ovaj, kaže, 80%, mislim da za prvi put je dobro bila. Mislim da ćemo jedno, tri, četiri puta da će dobro naučiti da bude s jedne strane bajsa I da, pošto ona je užasno pametna, ja bih gledali, mislim da će naučiti ovo, ovaj, kad, kad vidi bajs da treba s koje strane dođe da se nalazi. Na skon, te će brzo. Jo, presla, pametnice, to mi, pametnice. Tako sam uživao, znači to je, ovaj, I posle išao na kviz I tako. E, bi dobro kviz. Što bi nešto, tu sam baš natelja primetila, kako ste učeo teško pao kviz. Mi smo zvonu kao, jo, bre, se završi. Nešto je bilo, pa nismo bili napolju, se bilo zagušljivo, ono, ljudi onako, ovaj, vlaga je bila. Vlaga. Ovaj kako se zove, vidi se dosta ljudi direkt se posla došlo na kviz, oni nisu stigli kući se istuširaju. Ha, ja onda ovaj kako se zove. Okej, okay, bili smo treći ili ne znam koji, već, ali nisam ni ostao pravo ti kažem, ali ono ovaj ali je da baš smo bili smo mnogo jebote kao ono se nešto ovo odužilo. Ono. Tako da je, imali smo mlađo, o, imali smo osam iz sporta. Bravo. Se nikad nije desilo. Bravo. Tri pogodili ovako I pet ono što se dobije, ovaj kako se zove, što se dobije ako ako u prvom kolenu pogodiš dobiješ pet. Tako da smo bili tri iz redovna, od 1 do 7 I osmo pogodili iz prvog pokušaja I isklopili osmicu. To je osjećaj mlađi. Milojko Pantić. Znači, nisam probao taj seks, ali kaže da je tako ona. Nazivaju se majstori, stolari, stakloresci, zidari, bravari, limari, tesari, moleri, tapetari, elektroinstalateri, bez obzira na godine starosti. Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Ljudi, ne da ukraden se učlani ili u SNS. Uvijek ću ti biti zahvalan na otkriću Graham Parkera, još ne mislio to neki... Ja sam uvijek mislio da to nešto, znaš, kao Graham Parsons, pa to me nije nikad zanimalo. Ne. I onda kao... A mogu bi Graham Parsons se razine da zamijem, ali ok, probao sam, to sam probao. Da. To sam probao, pa mi nije. Ali ovaj, Graham Parker sam bio znači kao, ne mogući neko se ovako dosadno zove prezime da može bude ovakav cara, u stvari, super. I taj Up the Escalator je album I o Remek Del, nema ne loše sekunde. Jako su njegovi albumi su svi dobri, su različiti, to različitim uticajima. I stilski su malo različiti, ali su genijalni. Desi da je kao New Wave, to kao što je Elvis Costello najviše. Ima I Power Popa dosta. To Power Pop kao Elvis Costello, kao prvi album Elvis Costello, plus smo mladi, mladi tek, tek ovaj, kako da kažem, čovjek koji tek počeo se probio u Evropi, mladi Bruce Springsteen mu tu pomaže dosta. Da, da, da. To mi je potpuno genijalno. Ove, I da vidimo ovako, kaže, danas vam je prava petak, muzika, samo tako nastavite. Ne da ukraden se u članilu SNS. Da, da, da. A ne da ukraden se. Nek uradi onaj poslednji selfie. Super nove. Ali znaš što mi je najbolje bilo? Pre neki dan je prekjuče, valjda, All the Rage bio na, na, ovaj, na, na Twitteru, kako je neka vlasnica sajta Buro. Za koji sam ja tad prvi put čuo. Malo da sam tišao, znam što je. Sajt Buro, molim. Ima neki sajt Buro gde, ono, to je neki tako... A ne, kao na kao... Sajt Burrows. Kako sam ja provalio, pošto još nije stiglo se promeni, to je neki, tako kao neka...
neka liberalna vokština beogradska onako da ono su nazvali SNS Beograd. Šta je? Pa ne, ona se sad učlanila u to, a to je neki sajt onako ipak onako Ana.rs. Nije Ana.rs, više je liberalan, više onako više ima stav, više feministički, uh-huh. više, znaš. I sad je ove ovaj ulaz za srcu, srce tu ekipu oko tog sajta koji to prate. Učlanila se u SNS i javno. Ja, ne sad su svi, sve te kao ono, žene koje pišu za to su su to ovaj, su otišli odatle. Ali mi je bilo super skladno, ja kao pa zar to buj kod se, isto si kao podneš. Par puta godišnji se ostavim kao potpuni mental kog je brod ostave na obali, razumeš, je tako sam se osjetio za ovaj buro. Gdje sam bio znam kao, kako bre, šta je ovo, zašto je to toliko važno? I odem vidim ono ko... 100.000 ljudi, ja, zato. Ma kako? Ne? Man mi toliko. Ima, ima tih tako par sajtova koje je tipa neki oblakoder, before, after. To je sve posjećenije od ovoga, kako se zove, od buroa koji je ispao. Samim tim što je tako važno. Ne, nije. Nego samim tim što je posjećenije ima verovatno koliko toliko neku kičmu. Ovo, daj šta daš. Pa da, jel pevo je danas neverne dede. Ove, jel se sjećate da je Stanislav Pak bilo ono total bijač. Pa onda ženja nije slušao od utorka kaže kriv sam kao optužba ali shvatite Opa. Dobio je 53 igrice za svoj Sony tako da to potpuno je opravo mlađo kratko crijevo od rezervoara do karburatora to možeš sam zamijeniti pričvrćeno ti je s dve šelne srećno pozdrav za Daške mlađu ono pušta znači a, ovaj, ono pušta a drugo čovjeka evo kaže već godinama se nije zapalio tako da može se raditi s njime Ove, oplela je Stanislav, gospođa Stanislav Hokeški rekvizit, to će biti ovaj umetničko ime u procesu, da uređuje lično sve informativne emisije u medijima I da ne zna gde mu je vreme da uopšte radi svoj posao. Komšija, ajde sledeći put sa mnom da kosimo dvorište vrtića, prekriči naš četvorica odradili sve za manje od dva sata, službe njihove ne stižu niti dolaze, tako da nema ništa bez samoorganizovanja. Može, ali moram da obezbedim, da mu mogu da otvorim gepek. Ljudi, gepek mi je zatvoren, zakucan. Tu prvo akciju odradite, prvo vas šestorica, trusto mozgova, pa ne, otvorite gepek, a onda ćete lako posle, kad mlađina trpa sve stvari. Pa da mogu stavim u gepek, kobu I prvo treba da je nađem, moram I da kupim kosilicu, ljudi. Ovaj trimer moram da zamenim se. Mislim, kako kažem, nisam sad operativan u tom smislu. Više ću zagaditi, sipaću benzin po autu I tako. Tako da, ovaj, da, čim rešim problem, priblizu sam da kupim jednu kosilicu, našao sam jednu zanimljivu. Kad smo kod Springsteena, pa imat ćete jednog slušalca sutra na njegovom koncertu u Amsterdamu, čestitam, imat ćete jednog voditelja na njegovom koncertu u Beču, ali u dubokom raspustu. Ja, kako sam čemer hval. Dobre, opet mlađe, jebote mlađe, opet tvoj jebeni auto te nešto maltretira. To je njegov, znači, a way of life. Kangoo is not a fashion, it's a way of life. Tako je. Ove, ljudi, juče sam imao jako dobru situaciju, prekriču stvar, to sam zaboravio da vam podelim sa vama. Čemer hval izvesne gospođice u Fancy pekari. Znači, bili smo tamo na Fancy pekara sa njim deblom ispred, kako se zove kombina. Super, kako bi preko tu, sa deblom ispred. A, ono da, se sedi kod doktor Tehna. Kako se zove? Ne znam. Ko... A, ne mogu se sjetiti. Kako se zove ta pekara, majko moja? Kad smo kod doktor Tehne, zašto? Znaš, da odmah pored doktor Remanci Tehna. Prekrečite jebene trobojke nazad u normalno. Sad stvarno više vas niko neće drkati. Pišem osim ako vam se ne sviđa da vam tako izgleda zgrada. A, ba, jeste, više to niko nije ne primećuje. Pa, kako? Ja, ide dalje. A pogotovo na Park City. A zašto ne ideš svaki dan? Na Park City bolno primećujem. Da. Znači, tu baš govno u punču. No, evo, pa u toj preukusnoj pekari je ovaj, gospođica ušla unutra. Daj mi kafu brzo. Na, da ako vidiš da je tu ono Resident Evil I uzme ako srkni kaže au ne mogu da dođem sebi od tog sam bogata ne mogu da dođem sebi od, od koncerta Springsteena u Rimu on ili ona ona kako to kraljice kako je dobro se pozaljubljivo malo ona nisam se pozaljubljivo nego bio dobar čemer hvala to... Da, ja ovo je dobar čemer hvala koji čestitam odličan, odličan. U sebi pomislim čestitam a ona onako protegne da druga je bio isto u trstu sad opet svirao bio na onom ona se protegne zvekne kafu ona plati I ode znaš kao se neka juljaš sam u modu Springsteena volim kad ljudi imaju pare pa troše na prave stvari. Evo ljudi, ispuni da dobar čemer, hvala. O, to, znaš, to, ono, podržava, na, to volim da mi se pohvališ, razumiješ, pohvali se, zaslužuje. Razumiješ, ja sam ispratio. Znaš, ja, možda niko od ekipe za tenutno u tom trenutku nije bio Springsteen modu, ja bi ga, ja sam bio tebi tu da pod... Meni je značilo. Možda rekla zbog tebe, možda znam. Mi je lepo, ne, znači. Ne verujem da je zreba, nije, to treba. Ti se sumnjam, me prepoznao. Organik se zove pekara. E, organik, super je bre. Organik ima dobre, jako, sve im je dobro. Kifle sa slanošću od gore, a unutra sirčina, jako su dobre. Kaže, našla sam na netu video kako otvoriti gangu trunk iznutra, da ti okačim na community, tagovat
hoćete, ne mogu da me ignorišeš. Ajde, neću tagu da me stokači. Ajde, tagu im mlađu da vidi, da, dobro. Kako da otvaram? Taguj me, taguj me. Da, da, da. Taguj, taguj me, taguj. Kaže, ne znam šta da mislim o svemu tome, taj bur, mislim, znam provereno i oni ne kriju da je to sve povezano sa Šaperom i ekipom, sve je to bre, ta, ej, ljudi, ta beogradska scena drkanja u krugu, ono, ja drkam tebi, a ti meni, svi smo svršili, niko nije sam izdrko, znate te beskorisne njihove, te ono hermetičke medije, gde oni su, ono, mislim, ja to sve znam, sve znam, dale, ali, sve znam što je u krugu istih pet tih, ono, za... likova kojima to treba da bi se dobro osjećali. I sve su bogatiji, bre, o tome se radi, nije njima samo da se dobro osjećaju. Jednog dana će masa njima treba para, njima trebaju pare makar za kao živi mrtvaci da krenu i da im provale u njihove staklene treba im lova za paklenjake i da ih pojedu paklenjaci kaže vi autokomanda prazna ko nedelje ujutru ljudi meni je potpuno nevjerovatno nisu zvaničili da danas on, meni samo nejasno zašto država nije dala zakon da danas neradni dan danas nećete moći da ostavite svoje pravo ni skoro ni u jednoj državnoj službi a ako vas ne mrzi pribeležite to. Treba vidjeti ko je ostao na poslu i te ljudi treba postati direktori. Ti ljudi treba postati direktori. Direktori kad prođe ovo, tako je. Tako je, slažem. Da. Danas ko je ostao na poslu? Danas, ovaj, danas nećete završiti ni jedno svoje pravo, ali jedan od vidova građanske neposlušnosti je i, kako da kažem, preterano korišćenje građanskih prava. To je dobar i po zakonu, a opet ovaj, jak vid građanske neposlušnosti. Danas treba nagrnuti u domove zdravlja, u katastre, u, treba nagrnuti sve i jednostavno vidjeti da su oni odlučili da danas država ne funkcioniše, da bi se jedan poludeli čovek zadovoljio. Ja ta... da bi on dobio svoju mentalnu masturbaciju danas. Razmišljao sam kako bi rešio, recimo sad da sam u nekoj ŠBB, KBB situaciji našao, da bi ja sad trebao da rešim, da pokušam da promenim nešto u Srbiji. Pošto znaš, vidio si kako je išao 5. oktobar, kako došlo do preplivavanja, kako je demokratska stranka da. Se zagušila od svih ovih koja odmah preplivavanja. Kako zaustaviti preplivavanje? Mislim da je suštinski... treba naći... Ne može se zaustaviti preplivavanje. Druga stvar... Možemo napraviti, znaš kako treba... Znači, treba u svim institucijama... Ne, u svim, evo recimo, u televizije. Prva i osnovna stvar, RTS, RTV, sve televizije, dve, dva, dva... Apsolutno, do teme zrušiti. Ne, natačno znaš šta treba se uradi. Dakle, otići u... Recimo u Novom Sadu odeš u novinarsku školu, pokupiš samo ovaj klince najbolje odande, najbolje novinare. Nećemo da rušimo zgradu. Zašto bi se rušio tu zgradu? Evo te, ono. Sad opet, znači opet se izgube se to plaćeno jako puno. Znači. Ono beskorisno zgrada nam Pa zato da je decu kojima će to koristiti. To niko neće koristiti. Ta televizija ne može da izgleda tako u 21. veku. To može da izgleda. Može da izgleda ako dovedeš decu koja će raditi posao kako treba. Dakle, gotovo. Dakle, sa svih uredničkih mesta poskidati znači sve koje su bili do tada. Znači to je prva i osnovna stvar. I kažem, odaljiti ih što dalje. Dalje nisi rekao kako to izvesti, a ja imam super predlog. Pa i koji je? Sad, pa pre nego što se desi revolucija, treba među ljudima naći ko koga duži. Razumeš, ko koga duži. To, kažeš ti duži, pa to je najlepše. Mm. To je najlepše. To kad ja dužim ovoga, svakom kome se znači nađeš nekog kome ovaj lično nešto skrivio i znaš da će ovaj obaviti posao. Kaže ti mi i penzionisanje. Penzionisanje naj pola njih penzionisanje. Ti mi paziš na ovoga. Znači na RTS-u treba penzionisati. Penzionisati ljudi. Treba, pa moraš. A treba ih ostaviti bez prihoda da umru od gladi. A znam, ali ono, kako ti kažem, to nije ono, to nije više terora. Ne, nego mi 45 je trebala da izgleda onako kako lažu da izgledala. Da, ali ti ja pričam o različitim događajima. 45 izgledala kako lažu da izgledala, nama bi danas bilo super. Problem je šta uraditi sa Pinkom, šta uraditi sa Happy-em. Srušiti do temelja. Da, verovatno. Ali reći i to ne treba srušiti do temelja. Zgradu Pinka treba livada tu da bude. Pa, ono, spomen livada ja svim ono crknutim mozgovima od Pinka. Željko Mitrović sedi u zatvoru doživotno. On je doživotno zatvor, tako je zbog svih, zbog zločina. Zbog svega. Zbog čega? Zbog zločina. Prvo će ti suditi za 90. Znači idemo od početka. A onda za mrtvu ljubavnicu i ono što je tvoja porica zločina sve počinjela. Tako je. A onda posle toga... Ovo gde je on? Gde je on direktno? Absolutno, da. Pa onda, ali to kao zgradu Pinka treba srušiti do tempa. Po tome se vidi. Slažem se, da. Za neke stvari se vidi kao kada je društvo u fazonu bilo kao, ok, ovo ne može too big to fail. Ako društvo odluči da napravi otklon od nečega, oni će srušiti takve stvari. Znaš šta su sve nacisti grandiozno sagradili u svoju slavu, pa su to, pa je to nemački narod posle rata uz naravno pri ovaj, kako bih rekao, više nego nagovor ovaj, oslobodilaca, srušio. Znači kao mora neki simboli zla moraju da se sruše. Simboli, da se pokaže da se time raskinulo. Slažem se, da li imamo negde delove na kojima se poklapamo, na nekim delovima se razilazimo. Ja bi više terora posle ovog. Ja bi više iskoristio infrastrukture i ovaj denacionalizovao, ali bi oni to posle vrate mlađe kao što si vidio. Neće vratiti.
Neće vratiti iz prostog razloga što, znaš kao... Pogledaj koliko ima restitucije u našoj zemlji. Koliko se mladi od mladih odalo... Šarić je kuće dobro iskorišćena. Mladih se odalo restitucije. Šarić je kuće dobro iskorišćena. Mi ne možemo zbog jednog u milion primjera staviti da ono... Ne, nego on treba da bude role model i na osnovu njega se prave dalje. Grad, daj dobro građaju najviše, ali da. Mnogo više terora, mnogo više terora i mnogo više fizičko kažnjavanja. Zatvor. Nema mi koliko zatvora. Mora se. Znači, no, ti vidiš koliko ekipe... Mi u stvari nemamo. Ja sam shvatio, ne postoji sistem koji će kazniti i procesuirati sve ovu količinu bagre koja je ovdje ono zavladala. Znači ja ne znam koji je to sistem. Znači to mora biti neki haški sud. Razumiješ, to mora biti neki sud, neke ozbiljne. Revolucionarni sud. Ja sam za revolucionarni sud. Do revolucije neće doći. Ja sam za 45. kako oni lažu da izgledala. Pa znači, ja znam da ti jesi, ali to nije realna slika. Pričamo sad o tome šta može se desiti. Realno je. Ako, ljudi su govorili da tako nema, da to ne može ni onda. Kao previše, ne, to velik sistem, previše... Ne, nije tako. To je bio svjetski rat, nema i zajebavati. Pa su ljudi govorili da nema svjetski rat. Srali su nama i tada ovi iz demokratski uređenih zemalja da smo pretrali, ali ja mislim nismo dovoljno pretrali. Nisu nikom, nisu mogli seru ništa Nobu. Nobu nisu mogli ništa seru. Pa dobro. Nobi bio ozbiljna organizovana vojska 45. 44. 45. već, tako da tu više nisu mogli ništa da im seru. Ali govorim ti o realnim... Čekajte, ljudi, trojica koja su sipali vodu iz presa Dejanu Vuku Stankoviću su dobili mjesec dana pritvora. Znaš, ti ne znaš za čuvenu aferu kako je strašno. Znači, Dejan Vuk Stanković, onaj SNS analitičar, napadnut u centru grada. Na kraju se ispostavio da su ga psovali da su mu razredili kafu u kafiću. I ti momci koji su to uradili, ti zlikovci, su dobili 30 dana pritvora. To ti kažem, znaš. Ozbiljan napad na njega, može bio dobar proliv, baš dobar. Razredili mu kafu? Da, sipali smo. Mislim, da. Pa sipali mu duže vodu da curi iz aparata. Ne znam. Pa ne možda bi dobio razvodnjenu kafu. Mislim, to je... Mislim, to smo poslali. Dobro, čime smo razvodili? To smo fizičke poslali. Smo razvodili ko što je jedno razvodnje. Nisu iz ženja tegle zahvatali. Voda je. Iz vodovoda. Tako da... Ne znam uopšte koji... Ja stvarno bi jako bi voleo da znam, da smislim... To je tako zvana Americano kafa i to jeste zločin. Podrška za tužiloštvo. Americano kafa je odlično. Ja Americano obožavam, ali mora ići malo mlijeka. Bez mlijeka je stvarno katastrofa, ali sa mlijekom... Kaže, mi smo porušili pola tvrđeva po Srbiji kad smo otrali Turke samo zato što su oni bili tamo. Nemojte se nervirati zbog današnjeg sranja. Ovo im je najveći autogol ikada. Bez ljudi je na maksimumu. Evo, kada ja kažem koji ništa ne očekujemo od ove zajednice ljudi, samo pametno odigrati ovo i ne nasilje. To je pustiti danas. Znaš što je moguće da danas bude? Spremite se danas, za velika razočarenja. Koji nikada nisu, kojih nisi mogao pomaći, su otišli u Beograd. No, izumaš vi je. To je sad, sutra ide u Šičić. Pa ja ću najverovatnije. Da, ićemo sutra. Da, mislim, trebalo sutra. Ja sam bio, ću i dalje. Mislim, zašto verujem da je to dobro. Verujem da ta masa ljudi, mislim, ako je ovaj naredio Željku Mitroviću da ukine zadrugu, to nisu bili zahtjevi protesta. Zahtjevi su da ukineš Pink, to je da ukineš Pink, nego da mu oduzmeš nacionalnu frekvenciju. On je sad radi kao no, the best I can do je ovo, znaš, kao Pawn Stars. Kao Pawn Stars. Ako nećeš da ljudi nastave da traže, da morat ću stvarno, ako nastave ljudi da insistiraju da te ukinem, morat ću te ukinuti jer im je važnije da spašavam sebe nego tebe, a za sad ukini ovaj zadrugu, jer je to kao percipljeno. Ali mi nismo tražili da ukineš zadrugu Željku Mitroviću. Mi smo tražili da ti se oduzme frekvencija. Znači, zahtjevi su kompletna smena REM-a. Oduzimanje nacionalne frekvencije Pinku i Happy-u. To su zahtjevi. A ne da nam jednu emisiju ukineš ili pomeriš za kasnije. Tako da, ali spremite se za danas, da vas danas, nemojte da vas uvati defetizam danas, jer kazna za defetizam je streljanje drugarice drugog u Narodnom slobodarskom pokretu. A ovaj, kako se zove, vidite, danas će sigurno na tom mitingu. Oni imaju neko keca u rukavu tipa roditelje iz Ribnik. Ne, neku odvratnost će imati. Znači, bit će nešto da svi budemo u fazonu, da nas ubije u pojam i da budemo, da uvešće još besmisla. Verujte. Oni su sigurno, mislim, moguće da nisu uspeli, a moguće i da su uspeli, da dovedu neko ko će nas ozbiljno ujesti za srce, da će ozbiljno se skenjamo kad vidimo da im se i taj pridružio. Pa ne može nikada nas ujede u srce. Ja se nadam, ja se nadam da je tako. Ovoj zemlji, hoću da ne klonete, znaš, kažem, nemojte da budete u fazonu, šta je, ako se desi da se tamo pojavi neki roditelj iz Ribnika, ili roditelj iz Mladenovca, ili roditelj nešto tako odvratno. Znaš, neka taj nivo odvratnosti, ako se to desi danas, da jednostavno ne budete u fazonu, ako ovaj je, znaš, kao šta ja da se borim za ovako i ovaj uz njega, ne tako da razmišljamo. Ne tako, zato što ono kao ovo ide, zna se zašto ovo radimo i zna se, mislim, ne možemo više živjeti u besmislu. Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić uzeli smisao iz naših života, zato smo na ulici, da povratimo smisao.
da povrati, i zato je trenutno maltene sve na svetu bolje od njih. Ono što je gore od njih na svu sreću ni ne protestuje. Razmišljaš ono što je gore od radikala na vlasti nije ni učestvuje. Znači oni Boški, Obradović i svi ostali oni fašistička opozicija, znači uopšte ni ne učestvuje. Tako da imate priču čistu situaciju. Nešto se razmišlja. Prilično dobre građanske liberalne proteste, ako im se ne pridružite, znači to ovo govorim svim svojim levim prijateljima. Ako vam ovo nije dovoljno dobro, odjebite u pičku materinu više sa vašim ono s fantazijama revolucionarnim. Pridružite se nečemu. Znaš ko bi mogao da bude da se bude predsjednički kandidat koji bi mogao da skine Vučića, Draga a da pa sopstveno se on neće politički angažovati. Ja mislim da bi mogao Vladeta Janković jedini da kažeš ono da ali priko... nije on je mlađi ispušten muštika nije on dobar nije ko, on, pa brate ko... nije to bi bre 20 dobio 16% glasova na beogradskim to je koga ćeš koga on je bulja mislim da se razumeo sve je to lepo on je ne nije prošlo je njegovo da. Treba neko treba nam neki mislim to Dragan Bjelogrlić tako neko da, Nikola Kojo neko rečimo Nikola da, Kojo da Nikola da. Kojo neko ko naš treba nam neki Ronald Reagan potez razumeš to nam treba znači ne profesionalni političar koji ono mislim znaš kao Zelenski u Ukrajini tako nešto neko ko je ono ko nije naš predstavnik tog mega skrnavog reality celebrity luka nego ono kao naš neki ipak household name da je ono normalan da je naš bilo bi super da tako neki bi ono ne znam da li još može neko iz Ne znam, ali ne primaš kao Dragan Nikola Kojo bi bio dobar. Da. Znaš, on bi bio dobar. I ti bukvalno, ono, mislim da bi bio dobar, da bi dobro obavljao funkciju predsjednika, jedan mandat, recimo. Ono, znaš, to je... I kad bi je vratio samo... Predsjednik koji će vratiti predsjedničku funkciju u okviru ustava. Da, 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 to ne treba. Da. I oni smo nije otišli u prošlo. Ajmo malo. Da, ajmo se, mi smo već krenuli da... Da. Jedina osoba koja bi se malo iznadio da im se pridružio Čola, da Čola izađe i kaže SNS dobro, bio bi u fazonu za riti Čola, ali Čola je iznad politike. Ja, na primjer, mogu da očekujem Čolu danas na mitingu. To me ne bi, jako bi mi skenilo, ali ne bi me iznenadilo. Ne, treba to njemu. On je uvijek bio blizak vlasti. Mislim, on je pametan dovoljno do sad, da stvarno. Ne. Ali mi ne bi, znaš, ne bi recimo pao u nes, ne bi bilo kao, wow, nisam očekivao. On je jednom intervjuu rekao, ja sam dete vojnog lica, ja sam učen da budem uvijek uz vlast. Sećaš se tog intervjua? Da, znam. Nemam pojma, čudno mi je to. Mislim, ne čini mi se da bi on da je on neko ko bi trebao to da uradi, ali na kraju krajeva mnogi ljudi nas ne super, posjećite, meni je dobro i ovo kao i mi kao antifašistički front 23. oktobra smo učeli ono baš zatrpali internet onim primjerima, rekao ljudi, znate šta, evo vam slike ljudi koji su žrtvovali sve za mnogo, kojima su mnogo, ono, nisu pristali na mnogo žešće ucene. Da, znači, dođu kažu, obesit ćemo te, pa ne uradiš. Tako je. Znači, ko ste vi da odbijete budućnost sebe, svog naroda i svoje dece zato što su vam rekli da ćete raditi teži posao ili manje plaćen ili da ćete izgubiti posao. Pa nije gubitak posla, gubitak života jebe u mater. A i dokazali smo empirijski da u ovoj zemlji ima posla. I ne moraš, ako hoćeš da budeš osoba sa integritetom, ne morate stranka zaposliti. Međutim, radi se o tome ljudi koji su već pristali, pazi, ljudi koji su pristali da budu zaposleni preko stranke, će ili izati budu stranci tu osnovu. Na njih teško da možemo računati kao na ove, aktiviste bilo kakvog otpora. Razumeš? To se neće desiti. Ako ti pristao da se učlaniš u stranku, ako si pristao da učiniš bilo što na stranku da bi dobio posao, pa naravno ćeš pristati bilo što da bi sačuvao posao. Oni znaju s kakvim ljudskim materijalom rade. Tako da na te ljude ne treba da računamo. Mm-hmm. To su povodljive pičketine koje apsolutno već je i kad se sve promeni plivati i skočiti u novi šahte da plivaju. Da. Pa onda kaže kaže ovako čekaj da ovdje nisam ni ušao ovaj. Da, ovaj sam ja pustio, jesam pustio u Matoj, pa mi smo čekaj, po nama je prirodno cijeli instrumental krenuo već. A vidiš ti to. Istorija, prvo ti kažem 26. maj 146. dan godine, koje godine je 19 dana. Gde? Gde? Gde moje mladene? Gde je pitanje? U mesto koje se zove Mala Moštanica. Samo si četiri puta bio tamo. Maloj Moštanici nikad nisam. Maloj Moštanici. Bombarderi iz Male Moštanici. Iz Velike Moštanici. Iz Velike. Iš Veliška, kako si pogrešio. U Maloj Moštanici nikad nisam bio. Ali nema veze. Gde se nalazi Mala Moštanica? Koji da je Beograda? Pa nije to Beograd, to je južnije od Beograda. To je ono tamo... Ona, da ne spada po to... Možda spada u Greater Belgrade. Moguće da spada u Greater Belgrade. Ali to je tamo već negdje... Kumodraž. To je dole više neki ono tamo Leštane, Stepojevac i ostaka Stepojevac. To prema Avali.
to je dole, da, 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 to premalo, da, dole, niže još. Ove, 1465. Elizabeth Woodville krunisana za kraljicu Engleske u Westminsterskoj opatiji. 1521. Rimsko-nemački car Karlov kao izvršilac papske ekskomunikacije doneo Vormski edikt kojim je Martin Luther osnivač protestantizmu u Nemačkoj i njegovi sledbenici prognani iz zemlje. 1659. Aurangzeb, veliki mogul Indije, zvanično stupio na presto koji je uzurpirao zbacivši oca. Smaknuši braću. Dakle, ja sam brat, čuveni pa moment. Ja sam brat. Pa ja sam brat. 1805. Napoleon Bonaparte, krunisan za kralje Italije u Milanskoj katedrali. Propad revolucija. Definitivni kraj 1806. Bonaparta, Napoleon je okupirao i Dubrovačku republiku. Tako je, tu smo rekli da je Boka Kotorska, verovali ne, u jednom periodu života bila Francuska. 1828. Nürnbergu je zatečen Kaspar Hauser, znaš ga, znaš Kaspar Hauser, to je Feral Child. Znam, najčuveniji je Feral Child. Najslavniji slučaj divljeg djeteta. Pričali smo zašto je najslavniji slučaj divljeg djeteta, zato što je, verovali ne, to dete odgajano negde u šumi od strane nekog čoveka, koji je umro. Da, i onda je dete zbrisalo iz kuće, a postavilo se... Živo u šumi. Pa živjelo je neko vrijeme, našli su ga, sva sreća. Ne, ali on je nešto živo... imao koliko godina, 14 godina, njima nije znao ništa, ono nije ne, znao, znao on. Komunicirao nekim režanjima. Nije tako, nije on bio Feral Child. Ja mislim da jeste Feral Child bio, čekaj, to smo jednom imali. Ne, on jeste bio Feral Child, ali je imao... Mislim, nije verbalan bio uopšte. Imao je nekog, ne, on je samo napušteno dete, ali je... Ali su njega posle su ga posle pripitomili? Ne, ubijanje, bre. Stvarno? Ubijanje, on je naslednik prestola, on je bio najverovatniji. Kao bre čovječe, sa onim Ludvigom ludim. Ono. Ne. On je, veruje se, bio jedan od nezakonite dece tadašnjeg nekog nemačkog cara vladara. A, ne, to je teorija. Kaže, nije bez veze to. Njega je čovječe... House of Bagenda je hidden away because of royal intrigue. Tako je, 100%. This was not documented by later investigations. 100%. On je ubijen bre kamenom u glavu na kraju, mislim, ono, potpuno neka... 26. maja teenage boy appeared in the streets of Nürnberg. Tako je. I ovaj... Da, nije znao, kao nije znao da govori. Kad su ga našli. Ono, vidi, ima statua Hausera u Ansbachu. Kažem ti, on je zanimljiva priča jako. Ima i mislim da je film snimljen. I tako dalje, Kako dobro crtao. No što to je jako čudno. Da, dosta je to interesantno na kraju. Njega je neko odgajao u negde tajno, taj je preminuo naprasno i on je ostao da luta. Koliko je dugo lutao, gde je bio sakriven, u kojoj šumi, gde, na kraju je nabrisao. Jugo, kako je interesantno. Čoveč. Jako interesantna priča. I kažem ti, i na kraju je ubijen. I ne zna se kako, da, ubijen je 32. Tajno je ubijen. Ima 20 nešto godina. A to ti kažem. Znači, 20 nešto godina opet sklonjen. Da. Znači, veruje se da iza cele te priče stoji zavera i da on jeste bio neki, da bi trebalo da bude nezakoniti, to je zapravo zakoniti naslednik prestola. Da. Jer je jedan od dece. Pa je to neko htio da skloni. Da, dosta interesantno. Ali piše da to kao nije posle. Da, ti odaberi istinu. Moštanice su ti sad opet odaberi istinu. Pa nije, nego piše... A da je vam se u pravu si nije dokazano, ali interesantno. Da nije dokazano, nikad se nisu pojavili. To je bila intriga iz tog vremena. Kasnije istrage sa naučnim metodama su pokazale da to nije da ne potkrepljeno. Ali svakako je interesantna priča, jer ima, biće ono kao Wikipedia članka, ima 20 ekrana, tako da ima tu nešto. Ima da se čačka. Moštanice na izlasku iz Beograda na Ibarskoj magistrali, blizu Lipovičke šume. Krene se Ibarskom, pa pred Meljak. Kako ne ste, Mala Mo, ali Mala Mo je jako dobro. Stani, pripada Meljak deo Beograda. Pa jeste, i Mala Moštanica deo Beograda, sve je desto Greater Belgrade. Mislim, i Obrenovac je deo Beograda, to je Beogradska opština. Znaš, Obrenovac je Beogradska opština. Obrenovac ili ti Palež, kako su ga ranije zvali. Palež su ga zvali. Da, to mu je bio pre rani naziv. Tako da bi potpala pod zapravo opštinu Čukarica, Mala Moštanica. Pa da, vidiš, dakle, deo Beograda bi trebao da bude. Da. Znam da nije vaš resor, ali slično se desilo u fudbalu. Imali su kandidata Vidića koji se borio protiv ustaljenog gada Džajića, pa je odustao. Mlad, uspešan, popularan među mladima, kapetan Manchestera i ništa. Bojim se da bi tako bilo i sa Kojom i Bregom, pa ne znam.
Pa verovatno sa bijelom, mislim, ne s bregom. Da, verovatno bi bio kamenčić na površinu vode koji bi emitovao neke krugove jedno vreme I onda bi na kraju ti talasi nestao. Pa mislim, treba... Nažalost, ne, ja ne znam. We gotta try. Kažem, je dobro vošte u Moštanici? Je dobro vošte u Moštanici? Bog te jebu I Begić bi onda deo bio Beograda. 1000... Šta se zove Moštanici, ili imate neke dobre mošti? Verovatno. Ima dobra mošta. Mala mo... A dobro, znaš šta, ovo poređenje sa futbalom, ne znam koliko stoji poređenje sa futbalom, znaš šta, to je zatvorena scena, znaš, futbal ipak, znaš, futbal jeste veliki, to sve u našoj zemlji, ali je, drugo nije nekako... Ne znam, može da stoji u smislu da kao misli smo da, kao dokazani svetski ono as. Dokazani svetski as, on apsolutno van svake sumnje, čovjek za kog svako zna da je majstor fudbala I fudbalski stručnjak I nije mogao ništa protiv korumpirane hobotnice SNS-a u fudbalskom savezu. Tako to je kao to je, da. Tako je. Ali pa ne znam, mislim, gde ja vedri kažem, oblači ono ekipa kriminalaca. Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić ne mogu biti poraženi na izborima. Znači to je ne može tako da se uradi. To je nažalost tako ne može, to je prošlo. Oni su izborni proces pervertirali. Tek sledeći, kad njih skinemo, kao god ih skinemo, na nama je da popravimo izborni proces, da se više ne može namještati na način na koji su oni upropaštili. Koliko ljudi treba uhapsiti, apsolutno, to nije normalno. Ne može. To, ja ne znam kako je to moguće. Ono, naš sistem, ti moraš da skineš svakog direktora, svakog preduzeća, svakog zamenika, svakog čoveka koji imaš. Kako se zove revolucija, mlađe? Pa da, nemoj. Znači, ovu zemlju, kažete, pošto u ovoj zemlji revolucija verovatno neće desiti, ova zemlja je gotova, znači država Srbija gotova I to se završava, verovatno ne za naših života, ali u sledećem kolonu, to je kraj. Zato što jedina revolucija može da je spase. Znaš, mi je onako, jedan antidržavnički čin može da spase državu samo u ovom trenutku. Jer jednostavno to što ti je rekao, to stvar je toliko trula. Mislim, sve u našoj zemlji u vlasništvu najgorih ljudi ove zemlje. Svaka stvar, svaki centar donošenja odluka. Ne samo to, nego uopšte privreda ove zemlje je u rukama najgorih ljudi. Kapiraš, mi sve što pređe granicu ono srednjeg preduzeća je u rukama podobnih gadova. Zadnji nivo ekonomskog, ono da kažem, ono organizovanje ti je srednje preduzeće koje u sebi sadrži. Znači nešto do 50 zaposlenih, recimo. Sve što ima preko 50 zaposlenih je znaš da je u rukama tajne službe, da ga na ovaj način kontroliše, bija I da je to zapravo mašinerija za unazađivanje naroda Srbije kroz ono bolesno koruptivni proces I dalje slična zla. 1851. U Londonu počeo prvi moderni međunarodni šahovski turnir. Pa je 1854. Francuske I Velike Britanije okupirale grečku luku Pirej, gde su napravili pirejski krompir. Čuveni Pirej krompir I to zvali su ga minut Pirej. Pošto je Montana postala savezna država u sklopu Sjedinjenih Američkih Država. Koja godina? 1868. Obešen irski nacionalista Michael Barrett zbog bombaškog napada u Londonu. To je bio poslednji javni čin. To je poslednji javno smaknuće u Engleskoj. Posle toga su se ono smrtne kazne vršile u zatvorima. Da, kažu ljudi, nestalo, nema više zabave. Nema više. Kao okupljanje da se gleda ove smaknuće. Sve manje irca kog vešaju. Ne, u generalno, to je bio oblik zabave I to je bilo jezivo. To je bio ono kao, kad se dešava javno smaknuće, to je bio kao neki vašarski dan. To mi je jezivo. Michael Barrett je bio posljednji javno pogledan, a mislim da je posljednji čovjek nad kojim je izvršena kazna vešanjem. 70 neki je bio nek Henretti. Znam da je onaj punk band Hung Like Henretti, što isto ne znači kurat kao Henretti. Jako smiješno. A I obišeno je kurat kao Henretti. 1889. Otvoreno je dizalo Najfelovu tornju. Završeno peto prvenstvo u šahu, Nikola Romanov prvenstvo u Cavaru Rusije 1896. Književnika Srbija, slušaj, 1923. Održana je prva motociklista trka 24 časa Limena. To je čuveni kviz. 24 časa Limana, misliš? Limana, da. 24 časa Limana, najdosadnije trka na svetu. Što najdosadnije? Znači, 24 časa da motor idu u krug po Limanu. To bi odlepio bi svi. I publika I vozači. Ne, ali voziš se Narodnog fronta, ideš na Kej, ono se vraćaš dole, ideš kod Beze, pored Beze, opet na, odlično bi bilo, bre, evo, šta je s tobom? Časa, pa ne bi ljudi, ono posle 5-6 bi ljudi odšli kućama. Desktopa Stefana, tu da pičeš. Ne, jasno meni kude bi ti to proterali. Čak bi možda ne bi išao ni na Narodnog fronta. Ma jebe. Znači, jebo Narodnog fronta. Znači, desktop Stefan, pa to bi već bilo zbiljnije. Znači, I gore tamo mora da se popnu kod jedra,
onda se spuštaju, ma idi bre, to bi bilo zanimljiva trka u materinu, ono, po, izvršili bi kolektivno samoubistvo posle 11 sati. Posle 11 krugova. Ja, da, u Duna bi sletao. 22. u Londonu, pa mislim, britansko-sovjetski ugovor punoju se ranje dve zemalje u ratu i posle njega pogotovo se vidjeli koblesari. 42. vojske nacističke Nemačke počele napredovanje prema Stalingradu, počela je Stalingradska bitka. Jeste. Pazi, ona je počela. Mislim, to je malo, malo, nije, počela u leto 42. Znači, oni su krenuli i imali su manje više čist pravac, dok nisu stali tamo u dolini Volge su zapeli i onda je tu bio jedan stalemate. Sveli pesmu, kad sam bio naci, imao sam svoj pravac. Do februara, kako se zove, 43. Mm-hmm. 55. u Beogradu opet od delegacije Sovjetskog saveza, prvi tako put je, nakon Nikita ove Popruško. Rezolucije informbirova. Mm-hmm. Pričali smo, to je jedna od najzanimljivijih u posleratnoj istoriji stranica, zato što je bilo jako interesantno, jer su došli da se sagnu za jogurt Josip Brozu. Tako je. I to Nikita Hruščov i taj ceo happening gde ih je Tito prvo nogirao, nakon što su pročitali svoj tekst, rekao, nema potrebe da prevodite, svi znamo ruski. To je bio prvi šamar. Znači, ono, oni su pročitali to što su imali na aerodromu, ovih pokupio, rekao, ok, idemo dalje. I onda je pijanog Hruščova, koga je napio nekom fancy cugom, vozio gliserom po brionima, gde je povraćao, kaže, i grlio ga i govorio, kako je muka. Znaš što je govorio? Govorio je, Joža, pa što se ljutiš, kao, pa ti kao znaš da to mi nismo mi ovaj kao jeliti. Kao, pa samo smo malo hteli da te ubijemo. Samo smo malo hteli da te ubijemo. Čuka, kome muka. Da, da. 1972. u Moskvi potpisan prvi sporazum SSR SAD o ograničenju strategijskog nuklearnog naoružanja SALT 1. Izrael vratio Egiptu sinajsko središte El Aris, koje je okupirao 67. Toga je vratio 79. Poslušajte Boliš četvrtkom tu epizodu. To je jedna od najzanimljivijih epizoda u Bendiju. 1986. Evropska unija prihvatila zastavu s 12 zvezdica kao svoju. Austrijski Boeing 767 kompanije Nike Laude pao je sa 160 km, poginulo je 223 putnika članova posade, to je 91. bilo. Jezivo. Pa je onda 93. minirana džamija u Banja Luci. To je jedan od najsramotnijih, najbednijih, najkretenskih. Za mene je to simbol Republike Srpske. Kad neko pita šta je Republika Srpska, ja bih rekao, Republika Srpska je jedno veliko miniranje džamije. Ono što je jako zanimljivo je da je od prvog miniranja su stradale okolne kuće, jer su debili pretrali se eksplozivom. Prvo nešto su pogrešno. Naravno da sve to kažeš. Mlađe, to se dešava. To je nacionalizam. Klasičan. Kad je onaj čovjek rekao, kad je onaj jedan kad su drugi. Lik, kad je onaj lik se rati, znači, lik je ono, ono četnik 200%. Je rekao, pa jebo, šta to radite, nama treba taj eksploziv na ratištu. Da. Znaš, kao, ti je važnije, kao, važnije ti je da uniziš ovo kao simbole neprijatelja kod kuće, nego da pobediš neprijatelja na ratištu. Oni su rastavili prozore i fasade, ne znam, 10%, pola Banja Luke posle te eksplozije. Znači, to je jedan... To je festival nacionalizma kakav najlepši moguće. Meni je to, da me neko pitati, piše mi jednim događajem Republiku Srpske, ja bih rekao to. Uprkos protivljenju profesora i studenta Skupštine Srbije usvojila zakon o univerzitetu 98. Izašli studenti na ulice, 2001. organizacija Afričkog jedinstva postala Afrička unija nakon 38 godina. 2002. Rompa... Kada primaju Srbiju u Afričku uniju? Kad se ispišemo iz azijske. 2002. francusko-poljski režiser Roman Polanski osvojio Zlatnu palmu za pijanistu. To je bilo tako davno. Da, 2002. Da, jebote, ja sam to gledao s Čaletom i Kevom, ono, 2002. Da, smo gledali, ono, u stanu. Ovi svi zajedno. Kako dobar film. 2003. u avionskoj nesreći ukrajinskog aviona tipa Jak-42 blizincanog mora poginulo su 62 pripadnika španskih mirovnih trupa koji su vraćali iz Afganistana. Pa je onda... 2011. uhapšen Ratko Mladić u Lazaru. U okolini Beograda. A u jebote, to je stvarno što malo preko rekao i Begeć će biti u okolini Beograda. U okolini Zrenjanina. Da ne kažem u okolini Botoša. Osnovna politička partija pozitivna Crna Gora. Gde je i šta radi sada. I 2014. željeznička nesreća u Pradešu. 20 ljudi poginulo kada je se sudara dva skutera. Šalim se, vozi. Sjajni soundtrack of Our Lives, poskidete sve genijalno, naravno Šveđani su u pitanju, ne moram da pričam o tome mnogo. Kad je dobra muzika, neka proverite da nije Švedska. Republika Srpska je miniranje džamije, dodao bih i politička mudrost iskazana u džinglu Zmaja Čipova Milora da uzeo si uzeo se. Kaže, PS i najveće zlotrenutno na koje se može vidjeti i čuti u Evropi, a i šire. Evo ti 2000-ih sam kukao kad se napim kako više nikad neće biti starih dobrih protesta. Evo, sve u redu. Sve u redu, ne više piješ se, dobro. Omogućio nam je to, naš predsjednik nam je to omogućio.
Koja je pesma sa džingla kad obojice pevate nikad srećniji? Verovatno mislite na Generator. Generator and Bad Religion, da. Kako dobro, stvarno jedan stigne poruku koju samo piše Kozel. Pa kaj to toliko jako. Stvarno jako dobro. Majstor, ne, ali od raznih ljudi, evo sve stigla iz da, plus 4-6. Ali 4, 6. Nije Kozel, nego Kozel. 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 On posanac. Što smo rekli da je 4-6 neka Skandinavija? Ne? Kozel. To je super. Što on sebi izgovori da bi zapamtio. Pa da, pa da. I to svako malo, svaki... Kozel. Hoćemo trku sa Solexa i Apenac sa 24 časa limana. Limana, bilo dobro. Da, da, mogli bi da napravimo. Da, da, da. To je bilo funny. Kandidat mora biti i za Agape i za Kesića. Jeste, znači bijela. Bijela je dobro kandidat. Pa bijela je dobro za to, da. Razgovarat ću ja s predsjednikom. Razgovarat ću s predsjednikom. Pa bojice da ga znamo. Pa šta fali? Da se uvalimo mi odmah nešto. Pa mogli mi, naravno. Pikiraj mesto na RTS-u, mislim. Može, može. Ja ću biti direktor RTS-a. Da, ima firm Werner Herzoga, tajna Kaspar Hauser. Da, ima drugih, ali ovo je najpoznatiji i najbolji. Bravo, bravo, jeste. Zato da, Werner Herzog Stipetić. Ove, moj predlog koliko godina u SNS-u puta 3 toliko godina robije. Znači 5 godina u SNS-u, 15 godina robije po defaultu, nema suđenja, samo revanšizam i renesansa. Sad svi šalju sa poruke Kozel, naravno, da još više nego pre. Nije Kozel, Kozel. Kozel. Možeš tako izgovoriti, što on rekao. Mislim, menja totalno. Evo ga, više nego ga je pravil, neko ga je pravilo ko crtica zela. A da, Kozel. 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 To je jako dobro, ali sanac boto istera. Mehmet III, rođen sultan. 1566. Philippe de Champagne, francuski slikar. Jebeni vreli, ovaj croissant mi još čuči u grkljenu. Dragutin Antun Pačić, jezikoslovac, 1832. Isadora Duncan, 1878. 1907. Marion Mitchell Morrison. Mhm. Znaš koja je Megan Mitchell Morrison? Znam, Steve Wonder. John Wayne. John Wayne, znam. Marion Mitchell Verim Morrison. Verim Kobreti, znam. Kaže da se on zbog svog ženskog imena ceo život dodatno pravio da je muškačina. John Wayne was a Nazi. John Wayne je teško govno. John Wayne was a Nazi. He loved to pay a sense u sebi MDC. Ima jako dobra slika, jedna žurka iz 60-ih, neki kraj 60-ih. Steve McQueen pijan grli njega i nešto mu priča na ovaj... Ti si govno. Ne, a ovaj... Ja volim da verujem da Steve McQueen je uvijek ti si govno. A ovaj se... Ovaj znaš se... Ne, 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 ovo mi je neprijatno. Ovo u faci vidiš da je neprijatno. A Steve McQueen pijan, Steve McQueen. Znači, zagrlio ga i nešto mu govori, e, ti si meni najbolji kad, brad, kada nešto, kad vučeš nogu, da kad nešto, da, nešto. U, da, bio teško govno. Juče sam slušao ovaj ploču. Ne mislim na Steve McQueen, mislim na... Millions of Dead Cups. Kako volim taj album MDC-a. Millions of Dead Cups, to je stvarno... I ono kao, kad se podsjetim, zato što sam punker. 1908. Da, Adolfo López Mateos, meksički političar. 1912. Rođen Janoš Kadar. E, čekaj, Janoš Kadar su njega doveli umjesto, kad su njega su instalirali umjesto... Njega su umjesto... Kadrovi su njegovi... Kuk su streljali. Da, da, da. Balint Vujko. A jugoslovenska ambasada u Pešti odigrala... Pojela govno veličine malog Iđeša. Jedan najnečasnijih ovi, kako se snajica. Epizode SFRJ. Tako je naš najnečasnije. To je bukvalno jedina stvar za koju mi se remotio što sam bio u SFRJ Jugosloveni. Jebi ga nisti. Peter Cushing je rođen 1913. Čuveni borac Van Helsing. Jedan od najpoznatijih Van Helsinga. Jedan od najpoznatijih Van Helsinga. U Hammerovim hororima uglavnom. Rođen Otto Scholz, hrvatski knjižnik, pa rođen Mike Bongiorno. Mada je igrao i u jednoj ili dve verzije Sherlock Holmes. Britancima je poznati kao Sherlock Holmes, Peter Cushing. Odnosno Cushing, ne znam kako se čita. Cushing kao Cushing kao jastuče. Rođen Miles Davis, američki jazz drubač. Jedan od prvih grafita na limanu ikada koji se pojavio i to farbom. Koliko je dosadno. Miles Davis, da. Koliko je dosadno Miles Davis. Znaš, on kao to kad kažeš bukom te, ono, nikad te ne primaju više u društvu intelektualaca. Ko bi šta bi rekao Davis, Miles? Lift zagubili ste. Kao klined. Ne, on peva. Šta bi rekao David Smile? To je najve. David Smiles. Šta bi rekao David Smile? Ja sam David Smiles. Ja sam samo Smile. David Smiles sam razumio. Šta bi rekao Coltrane? To nisam ni razmišljao. Coltrane, Ladan Voz. Šta bi rekao Ladan Voz?
Ali znam kao li ovaj, kako se zove taj... Ali je super što bio... bio lift za gubilište. Na crvenim zgradama je bio... Grafit, znam tačno da je Miles Davis. Tamo gde je bio, gde je onaj tobogan o kom smo pričali. Da, Miles Davis. Na tim zgradama je bio. Izmet Bekrić, Berkić, Bekrić. Pa Stevie Nicks, pevačica 1948. Alan Collinghurst. Pa je onda rođen... Stevie Nicks Koza, jedan od najboljih fazona. Lukas Šebetić. Umrli su. Sveti Avgustin. Šebeš ti nešto? Šeben, slabije danas. Sveti Bid, Edmund I, Mehmed I, Bajazi II, jebote, Turci ostali na današnji dan bez svih vladara, baš danas, jer to neko bilo neko davljenje Gajtanom, ono masovno. Umro Milan Amruš, liječnik, streljan Pavo Ivakić, Cvećnik, 45. Sigurno je bio dobro, 41. do 45. Heidegger, 76. Umrla Tamara Platonovna, Karasivna, bele balerina, Ivo Maček, pijanist iz Klaite 2002. Ivo Nakić. Sidney Polak, 2008. Pa je umro... E, František Palacki je umro 1876. Da. To nisi rekao. Ko je František Palacki? Češki istoričar, bre, kako ne znaš, čuveni. Zbignjev Brzezinski, poljsko-američki politikolog i geostrateg, bio je žestoki antikomunista. Kako nam SPC uređuje Wikipediju, to je prosto nevjerovatno. Pogledam srpsku Wikipediju. 2022. umro Ray Liotta, američki glumac, i to je bilo to. E, hoću samo jedan fazon da ubacim. Ovo nisam nikad. Zipa. Ajde, ček sam imaću zipa tripa, moći. Zipa zonfa. Drugi počet. Ne, ajde, sad. Ali vani. Jako mi je dobro. Šta ti, ako je komplikovan, neću da ispričam vic. Da, ispriča ti sam da vidim. Sada ću udrim jedan Inception. Ajde, brad, Inception. A ne mogu čudim da ću se naći. Ajde, man, imaš ti to u prstima. Sigurno je vredan, sigurno je fazom vredan za ovog silnog čekanja. Ja sam siguran da će ljudi biti više nego oduševljeni. Pa nije baš sad mi kao na ispriča neki vic. Ajde se dođe neko. Šta radite ti, drugar? Pa radimo emisiju, to je smešno. Ajde, ćeš smešno. Ajde, slušaj. Ajde, može? Može. Generator! Ajmo! Better Legion! Alarm sa Mlađom i Daškom! Ako je neko izbušio gume na svim autobusima auto prevoza Čačak, ljubim ga u šilo. Po tom čoveku će se zvati osnovna škola. Mislim, to je jednostavno on posle revolucije. To je stvarno, kao, ako to je istina, ako nije jedno od onih, ono nije se desilo opozičenih laži na Twitteru za podizanje morala, to je taj čovjek je heroj. Kultura, kultura. Taj čovjek je stvarno heroj. Jeste. Neko je izbušio na svim gume, znači, ono, I praise you, svaka dear čast. Hero. Grad je prazan jutros, nema gužve, nema automobila, nema ljudi, kao da je nedelja, bit će pun kurac danas na mitingu. Igrajmo dodole, dodole jako. Ne, kažem, vidite, šta god da se desi, oni znaju koliko ljudi dovlače, znači znaju koliko ljudi dovlače. Da, pošto su kucenili. Vučić će da objavi broj koji je veći od mita o 5. oktobru. Znači, veruje se da na 5. oktobru bilo 200.000 ljudi, Vučić danas objavljuje 250, a neki izvori kažu i pola miliona, ali ja sam skroman, pa samo 250. Nemojte da vas to na bilo koji način, to apsolutno nije važno. To nije važno. Tako je. To nije važno. Da mi možemo da dovedemo svakog čovjeka koji želi da dođe, mi bi imali milion ljudi u Beogradu. Znači, stvarno, da nemoj sad opet budem Stepa Stepanović ili koji je već ono, vojvodi iz Prvog svjetskog rata, dajte mi 10 koji hoće umjesto 100 koji moraju. Znači, ovi ti ljudi, to znate pod kojim uslovima su došli, kao to je nekvalitetan ljudski materijal. Ne treba da se skenimo, kažem, više ono što treba da čuva, da čuvamo svoj bes i svoju, kako bi rekao, usredsređenost na te stvari i da ne klonimo kada nam danas na bijeni istariju neko ko će nas sigurno uvesti za srce. Oni takve stvari rade uvijek. Na svakom njihovom velikom skupu je neko novi kupljen bio. Znači, nemojte pa ako slučajno to bude Čola ili roditelj iz Ribnika. Znači, to je sasvim moguće. Mislim, moguće, nažalost. Takav smo narod je bilo. Da. Svaki dan mi pravite društvo u teretani, sad prvi put uživo. Lakše mi je ovaj put kao zdravljenje uz vas. Što bi koji ulazi u visoku politiku? Ljudi koji ga sad gotive će prvi krenuti da ga pljuju čim ne ostvari njihove želje u prvih mjesec dana. Ekipa koja jednog dana smeni SNS će godinama samo da uklanja štetu, izbacivanje SNS kadra iz javnih institucija je kao da čištiš kanal kašikicom. Da. Jeste to veliki posao. Molim te, video, kako se zove, da postoje neki neopartizani da su noći se zbušili gume na svih 2300. To je apsolutno nemoguće, jer većina tih autobusa, verovali ili ne, oni se oslanjuju na javno preduzeće. Ne znaš dakle dolazi. Oni su angažovali apsolutno svaku autobusoliku. Prate, trebali bušiti gume svim autobusom. Trebali, da. Jedine način. Da, bukvalno. Ali koliko je, da, kaže, ako su bez treptanja odvalili da je učin bilo 100.000 liti, oni će reći da ih je danas bar tri puta više. Ta količina laži.
Ali kao šta, koga čudi kao crkve, crkve institucije zasnovane na bezočnoj laži. Mm, da. Kao crkve, crkva postoji zato što je izmislila nešto, ono, koji laže ljude hiljadama godina o tome. Da, da, da. Šta je za njih problem? Oni tvrde da imaju čoveka, oni tvrde da, da ih vodi čovjek koji je preživao sopstvenu smrt. Oni tvrde da taj čovjek hodao po vodi, oni tvrde da taj čovjek sa, sa jednom ribom I, I jednom veknom hleba nahranio 5000 ljudi. S jednom ribom, oni tvrde da taj čovjek, oni tvrde da njihov osnivač dizao ljude iz mrtvih. Oni tvrde da on leči bolesti, oni tvrde da ono, da. Oni tvrde da on sam sebe u ljudskom obliku poslao na zemlju ne bili sebi oprostio grehe koje koje sam preuzeo, koje, koje sebe, sebe preuzeo. Da, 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 da. Gde oni imaju koje oni imaju obzir ovaj kako se zove prema istini, boli ih kurac za istinu, to je bukvalno ono penicilin, pa mislim penicilin protiv crkve je istina, ono, ne može njih očekivati da ti kažu istinu. Nego je si video Anu Brnabić tu, tu glupu nesreću ljudsku. Kako je? Si ono juče kako? Da, da, da. Ona, glu, kako ona glupa je. Kako smo mi? A mene, znaš, ja to su, ja svaki put kad kažem Ana Brnabić je glupa masa, ja, ja kažem, ja, to treba da protumačite kao jebo ja sam sebi mater. To je bukvalno tako, ovaj, to hoću da kažem. Znaš to kao, ja sam podanik u zemlji kojom, kojom ta žena, ta, to, kad god pljujem Anu Brnabić, pljujem sve, sve nas uključujući sebe. Mi smo ljudi u kojoj ta žena ima neku, nešto, neku funkciju. I to najmoćniju političku funkciju nominalno u našoj zemlji. Ona je krpena lutka. Čekaj, mlađe, to, ona je krpena lutka. Ona, ona juče, ona juče kaže... On... Nije čudo što je ostavila ona njena riba. Dođite, da, dođite na protest protiv nasilja u subotu, bukvalno, znači, ja sam mislio da je deep fake. Ja sam mislio da je deep fake, da neko uzeo radio jako dobro, izmontirao njeni gluposti. Sve. Ona nema, ona iskreno nema pojma, ona je iskreno glupa kao kurac. Ona ne zna razliku između petka I subote, to nije naučila kad trebalo se uči. Ali je, zna, ona šta, šta se govori, radi o tome, ne glupa, ali je glupa, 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 jako glupa. Glupa. Nego se radi o tome da je, ovaj, znaš, i onda sam tako kao nešto baš, bož mi prosto, ležim I razmišljam Ani Brnabić pre spavanje I mislim, mislim, izvinite, I, I kao fenomenu Ani Brnabić. I kao zadnje mislim je bilo kao, jebute, to je žena koja je, ovo je treći mandat, njoj je ovo treći mandat, znači imala dva mandata, sad je treći mandat, ona je nominalno politički najuticajnija funkcija u ovoj zemlji, jedne srednje zemlje veličine ovaj u Evropi, za nju zna svaki stanovnik ove zemlje, za nju zna I dosta ljudi u okruženju I svet bi bio potpuno isti da se ona nije rodila. Da. Znači to, čovječe, to, to je baš jako teško. Biti tako poznat, a tako beznačajan. Kapiraš, to je baš redko. Znaš, ono, znaš, ono, kao, ne, naravno. Perkusionista Metallica u dve pesme je ono više uticao na, znaš, kao, više. Više uticao ono na, na, na istoriju. Ne, ono, razumiješ? Kako ne. To, to je ono neverovatno, kao, da, a, a, a kao, znaš, manje ljudi mu zna ime I prezime. Ono. Jeste, prdež u svemiru je to. Ona je baš teški prdež u svemiru. Ona je ništa, ona je jedno džinovsko ništa I nema veze kakve se sve, ono, kakve se sve funkcije I nominalno ono zvanja dodeljuju. Ona je, ona, ona, bukvalno, ništa ne bi bilo drugačije na ovom svetu da se ona nije rodila. Sve je bilo, sve je bilo stalo isto. To je baš sva, to je redko. Jeste. O, jer stvarno ostavila riba, da, stvarno ostavila. Jeste, bre, ostavila I odnela deče. Čekaj, čekaj, zaboravi si, na, zaboravi si najvažnije, crkva tvrdi da je osnivač rođen bez jebačine. Da. Znači, glavnu stvar nisi rekao Milinoviću. Da, ora, znate, vi se bez lova, Jovan Zlatovski rekao. Moguće za Čačak, upravo je 20-ak ban busovih praznih busova pošlo Milošem Velikim ka Čačku, a ban bus je beogradski prevoznik, da, privatni koncesioner za, za poslove GSP. Svaka čast. Da, da, da. Ove, imaš li predlog kad sutra krenete za Beograd? Pa mi ćemo standardno kad mi negde mi krenemo oko 4 uvek idemo koli, mislim mi koji idemo tim. Ekipa za ovaj, e kad smo kod ekipe. Ekipa za to. Moram vođici puta da čestitam rođendan, ekipa za to. Moram vaše vođici puta da čestitam našoj najlepšoj slušateljki Maji, to je tako ljubim. Najlepša slušateljka Maja. Ovaj kako se zove vođica puta, ovaj ona ima sutra rođendan I poziva vas sve na njen rođendan. Doći biće u Beogradu. A Slavić ispred skupštine. Evo, ako znači on, ovaj dođite svi na njenu žurku, ovaj nemojte da ispalite. Jer jako teško još još kad je u obdaništu jedno nisu došli rođendan, jako teško podnosi. Ne, doći ćemo svi. Moramo. Kada molimo svi da dođete rođendan, a pozvala se da biste svi stali. Ovaj pozvala se na platu ispred skupštine sutra, šest u Beogradu. Ne, dosta je jako je popularna, jako da. Puno ljudi dođe ekipe, tako da morala je ispred skupštine. Morala je, da, nema drugog. Da, da. Očekuje oko 200.000. A to nam je najlepše. Ove, u Kristu kralju da se skupimo da, mogu bi da, da se čika Stanislav angažuje na strani opozicije to bi bilo skroz jako u Kristu kralju da okupi da kako ne, ali ne možemo sad poziva, kako ne može, se zove ovaj Nemet, ko se Nemet ga zamenio kakav, kakav neupečatljiv ništa, ništa da, da, da. Ove, odlaze nam najbolji šta da ti kažem čekajte, čekajte, da ono nije rođeno ne bismo imali Dina kartice eto, neki uticaj ja. Koristili to iko, to upravo ću nam kažem neverovatno, to je kartica koju svako
tako preseče čim dobije. To je kartica. To je fenomenalno. Eto kao ona kao napravila nešto, al to opet nije ništa. Ništa. Znaš, čuo Hidmet? Može. Malo se razvedrilo u Novom Sadu izgleda, tako mi se čini, mogu bi da otvoriš šalukatre da nam uđe malo prirodnog sunca, a ne samo ovog I, veštačkoga. Neko je radio, znači busimo se onda sa sekta. Sekta, odlično. To mi dajte odlično, bre, odlično. 18 stepeni u Subotici, Sombor 17, Novi Sad 20, toliko i u Zrenjaninu, Kikinda, jedan stepen manje, Karlovac 18, Loznica 17, Mitrovica isto toliko, Valjevo 18 i u Beogradu je isto tako, jeste. I Šaran je SNS busevi, gde, ko je to odradio, čim sam auto, mislim da autoprevoz Kikinda, čekaj, nisam. Autoprevoz, autoprevoz, čekaj, čekaj. A, čačak, čačak, čačak. Čačak, šumadiški, izbušen, izbušene gume i Šarani busevi SNS. Da, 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 da. A, svaka čast. Pobune u Čačko. Svaka čast. E, Loznica 17, Mitrovica 17, Valjevo 18, Beograd 18 i tako nam je sve do Crnog vrha, gde je jedino 16. Delimično oblačno ili oblačno, a u Mitrovici i u Loznici je i grmljavina. Ima što kod tebe. Ove, kako vreme se nas predviđa za Beograd? Dajte pukne neka kišetina ozbiljnija. Nekim bar bude teško. I, Jugoslave, daj. Nek tim govnima bar bude da. Teško, ono, nek se propate, ono, nek budu mokri, nek sede tako mokri po tim autobusima i nek smrde ono, kao mokri kerovi. Ove, da li ti to širiš govor mržnje? Oh, yes, I fucking do. Imamo Negotin 18, Zlatibor 13, malo sam tišao da smo to cijanice 12, Požega 17, Kralje, Fera Regler. Znači, ja, Fera Regler. Kuponik 9, Krušumlija 15, Kruševac, Ćuprija, Niš, Leskovac, Zaječar 16, Dimitrovgrad 14 i Vranje 15. Da. Kaži ti meni, šta Jugoslav kaže, su ga potplatili, on je njihov čovjek. Jugoslav čuti kao... A ne, kao danas ne radi prognoza. Ko kamen. Čuti ko Jugoslav kamen. Obuko, put his best suit on i već GG tamo ispred skupštine čekao. Ne, ja kontam da Jugoslav, bre, ono, čeka da vidi kako će se stvari odvijeti. On, Jugoslav je nepromenljiv, znaš, ko je SPS? On je, večer, on je garant SPS. Veče, ko je SPS, garant. Koliko ja mrzim SPS, ja sam ja vama to rekao. A voliš Jugoslav. Znači, ono što bi, Ono što je svojevremeno bilo kao i da, by the way, da vam kažem samo Kartaginu treba razoriti što je govorio koji rimski državnik, ja ono treba da završam svaki dan sa onom rečenicom i da ono SPS treba rasformirati. Al što znači svaki dan i SPS treba rasformirati. Ali što je prejako da ove Srbe sa Kosova na miting voze albanski autoprevoznici sa kosovskim tablicama koje će onda kad uđe na teritoriju Srbije biti prelepljene. Pa meni je to, meni to super. Pa to je to. Meni to Srbija, to mi je srpstvo. To je srpstvo. To je srpstvo. To je srpstvo, preleko je. A izlaz iz toga sukoba mladog čovjeka sa svojom vlastnom spolnošću, odnosno sa shvatanjem te spolnosti koju mu je nametnula okolina, je masturbacija. Alarm! Alarm! Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom i Daškom. 9 je časova. Radio Taško I Mlađa. Prvi program. Kloni nešto korporaciji, što da ne? Pa da, što je to, pa da. Zašto da oni koji imaju sve ne, zašto da oni koji imaju sve ne uzmu tebe koji jedva da imaš nešto i to nešto? Pa eto, pa da oni imaju sve, a baš na sve to ti baš ništa. Pa hvala Bogu. To su dobri poslovni dilovi. Jako su poslovni dilovi. Dobri su poslovni dilovi, to stvarno. Šta, šta ljudi, kakve mi ponude dobijamo, to je ono, stvarno da knjigu napišiš. Ono. Unbelievable. Tužnu knjigu. Unbelievable. Ugašen sektor za informacijne komunikacijne tehnologije gradske uprave u Nišu. Da, to moramo. Jer zaposleni sa sve šefice sam odbili da idu na miting. Svaka vam bre čast. Ču što se vidiš. Ali ljudi, vi ste taj sektor, znajte, vi ćete naći bolje posao, sigurno. Znači, to je toliko jasno. E, a, da ste, a da imate, kad bi zdržao taj aktivistički prkosni duh, pa da napravite bukvalno ono kao nevladinu organizaciju, da. Gradski informativni sektor. Uf, pa to bi bilo bukvalno, tako. Jebati da radite monitoring njihovih svinjari. Da, to je bilo do jaja. Ono. Ove, samo da vas se pohvalim da smo sa kolegom konstatovali da Leskovac izgleda kao da je neko od ujutru povukao vodu iza sebe na globalnom nivou. Ove, u stampedu koji će danas izazvati pljusak u Beogradu biće, ove, a da predviđaju human casualties. Mm-hmm. Nemojte, ne mora niko da rikne. Ali ono, ne, kako nek bude teško, ja bi za to da im bude teško. Eto, to. Ove, sve što želim je da ovi pokisnu na mitingu da 2000 autobusa smrdi na mokrog pužara.
Tako. A prijatelj moj, kako će to dobro, kakav će to higijenski minimalizam, ako bi pokisli svi ti ljudi, to bi stvarno emitovanje ženja mirisa ženja bi se priključio borbi I kaže svi novosađeni koji kreću sutra za Beograd mogu kod ženje na kafu pauza u pazovi ne kažem pazuza pazovuza sad je kod Takovski prošlo 4 mini autobusa prazna GSP za prevoz deci još nekoliko praznih autobusa šta još imam ovde kako je to sve koliko je to tužno kako je nevjerovatno A moju poruku za pičku Jovane Jeremić nećete da pročitate. Evo, sad smo pročitali. Prvotno postoji još jedna, ali ja nisam... Koja je pre toga? Prije, već mi je stigla 361 poruka. Ko će ovo da ispisati? Koja je poruka? Pa ne znam, ja pročito sam znam, ali već mi se sviđa. Koja god da je kisela ti nema poruka? Veze, nema kisela veze, je poruka. Nema nećem. Veze, pročitali smo poruku o poruci, što je već sasvim da, super. Da, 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 da. Ponavljam, znači ja se trudim da pročitam što više vaših poruka. Ljudi, ono, očni živac mi je pukao od jurenja poruka po ekranu, tako da ne možeš bolje od ovoga. Stvarno ne možeš bolje od ovoga. I policija koristi MP40, stigla I ta poruka. Evo, u Kobeške. Šta se dešava u Kobeške? Policija koristi MP40. Donet je I MP40. Ali kako je Krle provalio da sam ja na parapsihopatologija forumu bio MP40, pa prebacuje moje... Valje, moje provalio najso. Je. Meni je to genijal. Sakriva, pa ne, ali meni je genijal. Ne, znaš što, mlađe, ništa nema bolje na svijetu. Jer ti znaš da ja svaki dan, ali svaki jebeni dan. Dobijem kao odgovor na moje tweetove ili u privatne poruke ovaj, odgovor da će mi jebati mater, da će mi jedno pošalju onu moju sliku kad me grana opaučila počela koju sam ja okačio svuda. Znam. Sam izgledao kao perkan, sećaš se te slike. I su me ufočali, realno su me ufočali više nego što je trebalo za udarac poku, razumiješ. I onda, da, grana, sećaš se afere grana. Da. I da oni mi kao, evo, kao, ovako ćemo te opet kao, kao prvi put. A drugo je, Znači, drugo je plako si u muri I upišo si se u muri. Da, to je da. Super. A to je ono ksijom, to se desilo sigurno. Da, I treće, najjače. Oni likovi što su me napali, ono poslednje što je bilo, likovi što su me, koji su by the way, ono kasnim 20-im, svoji bliže 30-im, su, ovaj, kako se zove, su sad već deca od 15 godina u predanju fašističkom, internetskom. Naravno. Je, znači, da. Ja ne znam, ono, uskoro me tuklo, ono, pčelica Maja obdanište. Ono. A nema, napali su te iz porodilišta su izašli. Koliko je to, koliko njih boji dupe, razumiješ, oni izmislili stvari, samo pa, furaju, furaju, furaju. Ali najbolje kad mi je otkače, kao, ha, kao, jesi ti ovaj kao, ti, a kao, ti si ovaj naš minka na pička, ostavi mi turbo jugend, razumeš. Onda, ovako ćeš opet proći, reko, šta ćete me opet terati, ja sečem granu bez zaštitnih načara u svom dvorištu, ono. A super mi je kako neko ha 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 kao znaš evo ja ovako ćeš opet proći. Jebeš što radi pet ljudi sve. To radi pet ljudi svi su panduri. Svi su panduri. Da, da, da. Pa da. Da. Samo napred Beograđani. Nadam se da će da upadnu u RTS da uzmu kasete sa srećnim ljudima I da ostalo sve poruše. Alarm. Svakog radnog jutra od 7 do 10 sa Mlađom I Daškom. Jesmo. Imali smo, ali smo ogrunuli 9 časova odma. A, zato sam se ja zbunio, što je bilo 9 časova. Da, da, ja da. Imam sad, vidi, blic. Da, el, ima. Završna faza ovog režima. Što je blic dostojanstven. Mm-hmm. Što blic nema na ovom... Blic nema na naslovnoj strani. O. Šta piše završna faza režima? A, piše u ovom slikovodje. Se raspalo u param parčad. Pa da vidiš. Daj da vidiš, aj malo se ložimo. Aj malo se ložimo petak je, jebote. Mm-hmm. Pazi, kažem ti, danas će ovi da ono ovaj Kosta Kecom mi svaki pita da li danas izlazim, da li danas izlazim. Šanse da bude pušten nikad su praktično nikakve. Šokantno, dečak ubica se osilio I traži da ga puste na slobodu. Jezivo. Da on je tamo zašto su roditelji, naš roditelji su sada, on je tamo zašto njegovi roditelji navodno kao zahtevaju da bude tamo, odnosno primorani su. Da, da, primorani da. Su da zahtevaju. O, time ga zapravo štite od potencijalnog linča, mislim. Pa ne, nego države tražile da oni to potražuju. Mislim, kao... Šta da radiš sa ono? Pa naravno, da, da, da. Ubio ono 10, 9 vršnjaka. Pa da hoće, njegov porodica je moćna. Oni da hoće, da nisu pritisnuti, da oni nisu pritisnuti, da oni zahtevaju da on bude ovaj u psihijatrijskoj bolnici, on bi već po zakonu morao biti pušten. Razumeš, njegovi roditelji koji su u pritvoru su na ovaj ili onaj način pritisnuti da oni traže da on bude tamo, mislim, razumeš. A oni da hoće da su hteli bi ga sklonili davno, mislim, da je bilo da njihove slobodne volje. Da je bilo da njihove slobodne volje I da nisu pritisnuti da ga drže tamo, što je, da razumemo, naravno, svi. Oni bi tražili da ga pusti, onda bi netragom nestao negdje, onda bi sredili, mislim, imaju love. Ove, kakva kazna preti, evo više, ovo me zanima, recimo, kakva kazna preti ocu, kakva majci.
Otac VK poznat radiolog priveden istog dana kad se dogodio masakr, njemu je 5. maja određen pritvor 30 dana, njemu se pošto već utvrđeno da je sina vodio s 12 godina u streljanu i učio ga da puca, a oružje držao tako da je uspeo da dođe do njega kako bi izvršio jeđivi zločin na teret, stavlja krivično delo izraživanja opšte opasnosti. Maksimalna kazna za to je 12 godina robije, ukoliko je nastupila teška telesna povreda nekog lica ili imovinska šteta, pa da, da, on će dobiti, otac će verovatno dobiti, mada znaš, ono kao ime, pa sad idu te priče, naravno, ono, beogradske, ove, o tome ko su njegovi roditelji, kako su oni, koliko su oni duboko usađeni u sistem i šta tu ima. Mm-hmm. O, 10 pitanja za majku, koliko često je vidjela sina, kod koga je više borio, kod nje ili kod oca. A šta oni su bili razvedeni, to nisam znao, recimo, vidiš. Da li znala da je išao u streljanu, ako jeste, kakav je stav imao u streljanu, da li se ponašao čudno, da li primetila, da li dečak bio zlostavljan, zanemarivan, da li mu je nešto uskraćivan, da se žalio nešto, šta je posljednje što je rekao pre nego što je počinio masakar, da li imao traumatično iskustvo, kakav odnos imao s njom, ocem, familijom, prijateljima, koliko je bilo upućeno njegovo interesovanje i kako su njegovo interesovanje bila i u kakvim je odnosima sa ocem, sinovi. Ovaj, da, to je... Ovaj, viš, blic je ovaj, dosta čudno ovaj dostojanstveno po pitanju ovoga. To je isto indikativno. Misliš da se traži svi da će se čeka od na koju stranu će se ono stvari prelomiti? Ne, nego čudno da Blic nije uvek da nije uvek stazi. Mislim, razumeš, oni nema uopšte. Znači ni evo stižem do Boga mi, evo stigao sam, završio sam s političkim delom Blica, stigao sam u kladionicu, hronika, zabava, nema uopšte ništa reče na prednječkom skupu u Blicu. Da. A pazi, nije sada da je zakasnilo izdanje ono što smo pričali Beogradsko-Novosadsko, ovaj Blic na skup najavljivan dan, u novom današnjem Blicu nema reči o skupu ovoga, kako se zove, Aleksandra Vučića u Beogradu. Majke, čekaj sam, gledao sam dobro, baš moraš i onda prođe. Sve, ribnikar. Predsjednik zapalio sveću za nastradilu masakrim u crkvi. Evo ima vest kao 4 govornika mitingu SNS. Znači bi 4, evo vest, mislim, da budem pošten, veći prostor je dobio naš protest zadnjih nekoliko brojeva. Da. Kao mala kockica na 7. strani. Mislim, i ne piše ko će biti govornici, biće znaš da je ono Blic. Aha, evo ko će se naći, pazi ovo. Na liniji. Dodik, Dačić, Vučić, Dačić, Dodik i mađarski šef diplomatije Peter Sijarto. Znači mali C-pack ono. Ne, ali ovo je mali C-pack, mal prejedno naravno. Znači, ovo je toliko bedno. Znači, bulja je to, nemoguće su oni pravili, mora biti neko iznenađenje. Aca Lukas drži koncert. Na kraju. Aca Lukas drži koncert, Aca Lukas će držati koncert. Na kraju, na toj bini. Na toj bini, da. To je navodno plan. Ako oni od toga nisu odustali, mlađo. To je vazdušnom linijom, jedno 300 metara od mesta gde je bio masakar. Mislim, to je baš onako, ja mislim da su od toga odustali, mislim da se nadam da su od toga odustali. To bi baš bilo previše, to bi bilo baš previše. Koncertacija Lukasa, naš fešta, ovaj, kako se zove, to bi bilo baš previše, onako, znaš, sa stanovišta. To, ja mislim da mu to niko ne bi ovaj, oprostio, to je baš mnogo skrnavo, razumeš, to je mnogo skrnavo. Mada opet treba tim svim ljudima ono dati neku zabavu za to što su došli. Sve što je ovaj DeSantis se kandidovao kao ispred Republikanske partije, ovaj, pa mu nije radio na Twitter, live na Twitteru radio, pa moglo da vidi samo 100 ljudi. Pa ga Trump ismejao. Hoće da zamijeni DeSantis, on je guverner Floride. Aha. Isto je right wing, ali je kao onaj old school, malo više liči na old school republikanca, i hoće da izazove kandidaturu ovoga Donalda Trumpa. Pošto biti stvarno kretinski da imaš, to bi bilo da prvi put u istoriji da imaš ponovo Biden Trump. Da, razumeš, da, da. Obično onaj koji izduva se više ne kandiduje protiv onog koji ga je pobedio. To je psihopata. Da, ovo je psihopata. I to je super, ja se nadam da će Trump, ja se iskreno nadam da će Trump biti kandidat republikanske stranke, zato što će, mislim, to biti debakl. Ja se iskreno nadam da je republikanska stranka taj ono ludački kult Donalda Trumpa toliko otišao, dođe da će njega istaknuti, to je još 4 godine Biden. Šta ima kod tebe? Daj malo loženje iz nove. Čovječe, slušaj, Bakare su skupštini optuženi jedan i novu da su stvorili atmosferu za tragediju ribnikaru. Možeš ti da zamisliš, ono kao, lik optužuje... Tužite ga, znači tužite ga. Jebote, pa ne. Pa tužite ga odmah sada. Ko je to smeće, jebote, čoveka? To je prosto nevjerojatno. On je, vidim, mlađi, on je težak psihički bolesnik. Da. Mislim, znaš, sećaš njega, našli nešto, ono, u kontejneru, otprilike su ga otkrili, pa su ga doveli nazad u politiku.
Sećaš se bila neka tužna priča? Sećaš se tužne priče? Da, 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 nešto nije u redu sa njim, ali pa zato ti kažem. Ne, ne, on je psihički bolesnik, da, mislim, on je lud. Da. On je bukvalno ono kao kako ti kažem. On je Simo, Spasić sa malo ljuđenije. Da, zamisli on kao, šta, ja ne mogu ovo da razumem. Znaš, on mislim, da, mogu da razumem stvari, ako se radi o psihičke obolele osobi, onda mogu da razumem sve ovo što je rekao, znaš, ali onda ne može, onda je problem, onda institucije za njega postoje koje bi se bavile ovim, jer tom čovjeku stvarno nije mesto, to je ta skupština, prvo, razumiješ, mislim, to... To ne može, razumiješ, oni su sve obesmislili, obesmislili su skupštine, obesmislili su institucije koje su ovako bile jadne, one i bedne, oni su ih bukvalno, oni pucali su u kolena svakoj instituciji koje su mogli, znači, jezivo jebote, ovaj, na ovaj pravi, stvarno na kraju da ga nasledi sin. Ja tako razmišljam, ono šta on misli, šta misli, šta kako... Šta, pa misli se tako ponašaju, da, prava političku dinastiju, pa pogledaj, oni misli, znaš, ali meni malo čudo, ja mislim da Aleksandar Vučić u tom smislu, iako on ima te deluzije, maniju u sobstvenoj veličini, mislim, on zna da mu je sin mental, razumeš? Pa da. Mislim, on je, on zna... On je dorastao mu sin bilo kom poslu, mislim, ono... Mislim, on je potpuni mental, razumeš, i onda onako, radi se o tome da on zna, naravno, kakav moći, ali on pravi, zato on pravi politički sistem u kojem će takav čovek moći da vlada. Samo zato što će ostavit će mu ovaj, koliko toliko znaš, on će, ostavit ću ti političku moć u smislu ovaj ubilački aparat ću ti ostaviti, s kojima si i sam dobar. Mislim, ne znam, mislim da se ne lažemo, ti si mi, ono... Evo ima Ivan Marović, ovo je od članova otpora, ovaj... A ne, uvevi njega su, izvukli su ga, jebe ga, ono... Pa on kaže kao da je ovo završna faza uče vlasti, pa mislim, najde, dajde, jesu tako. Ja to, ja mislim, volao bi da delim vaš optimizam, ja to ne vidim... Ja dok ne vidim ali da američki ambasador kaže da je vreme da se menja vlast u Srbiji... Ja sam vidio potpuno... Tako je, to mene... Kristofer Hill je izašao i osnažio ga, znači rekao je, Srbija strašno napreduje u ovoj zemlji, više nije moguće ubijati novinare. Pa samo zato što ne gađaju dobro, misliš, da ovdje ima loše strelce. Znači, bukvalno samo zato. Kaže, pogledajte, nekada je država ovdje ubila novinara, sad im samo pali kuće i ono... Znaš, mislim, to je bukvalno... I tuče. I što koliko Christopher Hill traži u ono... Štanglira. Što bi rekli Amerikanci, bends over backwards. Da pronađe lepe reči o režimu Aleksandra Vučića, Srbija napreduje, Srbija se okrenula zapadu. E, a sve su to, znaš što je najluđe? Sve su to teške gluposti. Ja razumijem da ti to radiš da lažeš za sobstveni interes. Prijatelju, ti si sad za nekoliko zadnjih puta lagao ispod glupu javnosti. Srbija se okreće definitivno zapadu, bam, šef tajne službe u Moskvi, bam, ministar inostranih poslova u Moskvi po teškim sankcijama, kad u Moskvu niko ne ide ma, da, ono, da spase život sebi od prilike. Ne ide se, ono jednostavno sa kužnima, ono trenutno, to je, još pogotovo, ako si deklarativno okrenuo zapad, još sutra malo onda u Moskvu. To je znam prvo, šta a drugo, je vreme, Ivica Dačić i Vulin su napravili Zvini? Vremensku mašinu, otišli su sada da kupe kad je jeftinije S-300, da se vrati u 99. da nas odbrade zločinačke kamenile drogiranih NATO plaćenika pretuđenu Haraškom kurvom Karlom Del Ponte. To je sasvim to je, će biti je, na Balkan Info. To je verovatno, mislim, ja ne vidim zašto bi drugačije išao. Naš. Drugo, ako danas, ako spisa govor govornika koji je Blic objavio tačan. Mm. To je jedna džinovska antizapadna manifestacija. Tako je. Znači onda je to kao opet još jedan plebiscitarni okret ka Rusiji. Koji je ovaj put organizovao Aleksandar Vučić, što je jako važno. Da. Znači on je znači opet je pokazao sad kao mi se možemo se nadamo da je to njegova greška koju mu ovi neće oprostiti. Ali ja mislim da to je ipak deo njihovog dogovora da su se oni dogovorili da se rusuje u Srbiji ipak je li to dobro kako se ovo će da zvuči glupo voli tačno. To da Vučić u narodu drži okrenut Rusiju u Srbiji je i dalje dobro za zapadni posao ovde. Razumeš, šta njih briga da li se u firmi njihovoj, koja i dalje dobro proizvodi to što treba da proizvodi, da li se unutra prdi, puši, jede na radnom mestu, razumeš, da li se seksualno zlostavlja, da li se sere, znači njima je samo važno da proizvod čeka spakovan za nošenje. A to jeste tako. I sad to može biti da je tako, a može biti da njima jeste važno da Vučić stvarno pravi glupove poteze do jaje, razjaruje one koji ga drže na vlasti, a to je zapad. I sada ti kada ovaj stvarno praviš govornike, znači dovodiš sve govornike sa onog luda, taj CR, on je on se isto obraćao na ovom ultradesničarskom CPEC skupu u Budimpešti, što je bila crna internacionala. Razumeš da su okupili svi gadovi na koje, by the way, zapaženo su naši desničari išli da probaju da nađu američki sugar daddy za svoje projekte. Boško se vratio sa komplet republikanskom retorikom od Ante. Če otišao zabrinu, najvažnijim je abortus, pičku materinu. Vratio se ono, ako u Tennesseeu bude
ono, ako Tennessee bude mogla se abortira, ja ne znam kako će on u Čačku živjeti. Ono. Sa tim pričama se vratio. E sad stiže ekipa, stiže taj Sjartu koji je ono Putinovac. Mislim, znaš, ono, imaš Mađarsku kao Putinovu petu kolonu u Evropskoj uniji, koja sad Evropsku uniju pokušava da se mehanizme da malo da oslabi Orban i njegovu poziciju, pomaž, ko glasa protiv toga sve desne partije Evrope. Razumeš? Ne. I hrvatski, ovi neki suverenisti i ostala banda, to je sve što plaća Putin. Sve što plaća Putin je glasalo protiv tih konsolidacijonih zakona za proevropskih, a za osnaživanje antievropskih elementa u zemlju, kao što su Mađarska na prvom mestu. Znači, oni dovode tog na miting. Onda dovode Ivicu Dačića koji stiže iz Moskve na to i dovodi Dodika, koji je bukvalno glasnogovornik Putina za Balkan, koji otvoreno kaže ne. Ja radim za Vladimira Putina, a protiv Amerike. I to je ono kao ako su to govornici za današnji miting, to onda stvarno teško kurčenje. Samo vas kažem, ostaje pitanje, da li su mu dozvolili Amerikanci se opet kurče da nastavi po starom, ili se ovaj nešto otkačio pa solira. Pevaju svi, pevaju svi 9 sati 18 minuta. Sve je lepo, tik u zgradu muzeja postavljeno 15-ak, to i to je, izgleda predivno. Da, sjajno. Kaže, izgleda Dačić nije bio u Moskvi, da je to dezinformacija koju su Sputnik i Russia Today pustili za ovo tržište, a se kao, ne znam, on sam demantovo, kažu da je, mislim, sve jedno strašno, iako samo voli na tržu. I uopšte cijela ideja, mislim, ne vjerujem da bi Rusija objavila tako, čudno mi je, razumiješ, to je vest koja pogotovo što je plasiran za napolje, znaš, nije sad nije za unutar rusku upotrebu, da. Pa da lažeš u bilo čemu, ne može niko provjeriti da si u tegli, razumiješ, u ženjini tegli. Da, da. Ali kad za napolje takvu stvar, ono, puštaš, to mi je malo čudno i nisam ga vidio nešto da demantuje to. Da. Kažu kao da nije bio, nego da je to kao dezinformacija, opet, bila na sajtu Russia Today, jebik, Russia Today. Da. Opet smo jači, posle šetnju u subotu Baja ima koncert na Tašu. Za nije premešten za 24. Ovaj, jun. Premešten je. Da, 24. jun, znam. Kad je ne uranak. 100%. Pa onda kaže... pre neki dan sam prvi put vidio spot za bam, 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 neću ništa da znam koliko pitanja. da kojem slučaju držim govor u subotu u Beogradu, rekao bi sledeće, da vas sada Baja ga pita, da li možda danas neki vrlo važan dan, ne znam da li bi mu rekao jeste ili nije, ali definitivno ovdje danas niko ne peva na playback. Kako bi održao govor, čovječe. Kako govor. Kaže da je demontovao u Danasu da je bio. A što nije, pazi čovječe, što nije demontovao u nekom mediju koji kao čitao već puno ljudi. Ne znam. Znaš, kao nemojte, kao zapravo nisam bio to vama kažem koji ste za to da ja ne budem tamo, a ovima koji su za to da ja budem tamo neću da kažem da nisam bio tamo. Mislim, znaš, to je prilike. Logika. Mm. Kao bolje da oni koji smatraju da meni tamo nije mesto, ovaj, neka znaju da nisam bio, dok oni koji veruju da mi tamo mesto, neka veruju da sam bio, u slučaju da stvarno nije bio. Da. Ne znam, ste vidjeli govor gej harmonikaša Miki Aleksić, gej četnika harmonikaša. Kad mu vas podoba rekla da je govnar, pokazivaju slike nekih naprednjaka sa slovom Z u negativnom kontekstu. Za Miki Aleksića moram da kažem sljedeće, on je meni jako čudan lik. Miki, znaš na koga pri... No, iz Jeremić stranke. On je najelokventniji Jeremićer. Da, da. On je tamo, on verovatno drži tu stranku. Mislim, da budemo iskreni, ne može se oslanjati na karizmu ovoga Sunđer Boba, to bi stvarno. Miki Aleksić je apsolutno najvredniji aset koji ta stranka ima. Sad on privatno, ja sam ga vidio na nekoliko ovih kao momentima kad se razobadaju malo. Da. On svira harmoniku, lep je, nežan je i ono kao potpuno ne izgleda kao svoja okolina. Talentovaniji. Da, on je talentovani političar. Mm. Znači, to mu se mora reći. Sad jedini problem što dolazi iz te jebiga četno. Da. Ali ako ćemo nešto, da idemo baš da teramo mak na konac, nisam da nešto video da je baš u poslednjih, ne znam koliko je on sad uopšte, Road to Prominence, nije baš nešto mnogo jako četničario, kao pre, da. Ja ga zovem gej četnik harmonika zato što mi je to jako egzotično i zato što je to jedinstvena pojava na svetu. Ono. Ali da, on ima budućnost u srpskoj politici. Znaš. Jedino bi trebao da se odlepi od Jeremića, to je Ćorsao, kako ja mislim. Ta narodna stranka je stvarno abortus, mislim, to je... To je srpska napredna stranka u opoziciji. Jeremić je politički brom, znaš, to je... Teški, to je, da. I napredna stranka je srpska, narodna stranka je SNS opozicije. Da. To je ta, znaš, to je ta, tako, taj žvalavi narodnjakizam, razumeš, koji je, mislim, uopšte narodnjaštvo kao pravac u politici je ono što drži Srbiju u govnima već dva veka. To je to. Mislim, to je nešto što apsolutno treba. Ali sad ja ne znaš, mislim, koji su svetonazori Miki Aleksić, ne pojma, ali da ume sa ovima, ume. I drugo, znaš šta, ja verujem da je on pošten čovek, u smislu da kogod mi se možda njegov mi bio ideološki dalek, ne verujem da je nekakav, mislim, sa potencijalom za kvaranje, naravno, ali koliko ja znam o njemu,
čini mi se, ima to, znaš, to su ti ljudi poput Marinike Tepić, znaš, kao ljudi koji su stvarno vredni u političkoj borbi, znaš, zato što su ono kao... kasno su, relativno kasno ušli do Amerika nije, ali za ovo konkretno za ovo baš ne mogu nađu puter da. Znaš, ne, nije stigao da ga napravi dok ja ću ponoviti puter 300 dinara na ja ću ponoviti, a znam da ima smisla jer znam da nas sluša mislim, apsolutno, znači Radomir Lazić Mika mora da se više angažuje i to mora, mislim inače na političkoj sceni da hrabro istupi. Znači, to je čovjek s najvećim integritetom na našoj političkoj sceni, čovjek koji mora da povede stvari, ja znam da je to teško sa njegovim stavima, čovjek koji juče u skupštini nosio, razumeš, dugine boje, čarape, u znak solidarnosti sa LGBT zajednicom i to. Mislim, to su stvari, ali, znaš šta, on ima i blagost, i žestinu, i talenat, i prkos, i neku vrstu, ima i to što mu treba da igra u mainstream politici i to da ne zaboravi koje stave zastupa, da se ne udavi u mainstreamu. Znači, apsolutno je nešto što, kako ti kažem, ono kao, zastupa stavove koje ja zastupam sa verovatno mnogo više političkog talenta i takta, nešto što zna da kaže stvari koje bi ja rekao na način koje bi mi donale samo štanglu u glavu. Da. I to je... To je čovjek koji ima... Ne samo talent, on je dugo vremena, Mika je dugo vremena, koliko ga ja poznajem, a verovatno ga poznajem ga dugo. I mnogo duže od toga, jednostavno, ono ima tu neku, kako da kažem, ima tu neku kao ono Barack Obama, razumiješ, tu neku ono iskrenu brigu za zajednicu iz koje dolazi i zna da je... Znači, ima tu neku preteranu blagost koja mene nikad nije krasila. I ono. Znači, aktivista je, do srži, dolazi iz aktivizma, ne dolazi iz političke škole, ne dolazi iz fabrike, ono, kadrova. Nego je ono kao čovjek kog je aktivizam u pravom smislu te reči, čovjek koji je svojim rukama ono crtao, lepio, štampao plakate, pravio se, znači, čovjek koji je uključen u apsolutno svaki aspekt političkog delovanja. Da. Zna da nabavi agregat na koji će posle se dere. Tako je. Što je jako važno. Naravno. To je jako važno i taj ono komunalni duh njegov je dosta istaknut. Znači, tako, znamo mu stavove i znamo da ume da ih ono bolje da ih proturi do zatucane sredine nego mi ostali. I zato i što se mislim njemu rekao, ako sad kreneš da se korumpiraš i kvariš, mora bi da živiš 105 godina da bi postao skroz pokvaren. Da. I kao toliko si pošten za sada. Da. I mislim da je to jedina ono, trenutno na političkoj sceni ono kao osoba koja bi trebala stvarno da ono kao da ne okleva više i da ovaj kako se zove da se i da još više, kako da kažem, preuzme, mislim, najbrutalnije rečeno i najstrašnije rečeno, da preuzme više odgovornosti, mislim da bi to imalo smisla, a i mislim da ima smisla da ovo kažemo tu, jer znamo da slušam. Naravno. Tako da ono. A zašto tiče ovih nekih ljudi od kojih nemam očekivanja, mogu prijatno da me iznenade, ne privatno, su taj tako neki Miki Aleksić, tako neki likovi, to ono. Kao što nekad u jednom od 10 puta tome da me iznenadi onaj siroti neartikulisani frfljavi Milivojević. Razumeš taj. Da. Ja znam da njemu srce na pravo mjesto, ono je stvarno, ono, mislim, taj znam u sve političke faze, ono, od dede, ono, svetoposjednika, od dede kom su komunisti sve uzeli do toga da peva Obela Ćao ako treba, razumeš, mislim, to je ono, kada vidi da ono, znaš, mislim, to su oni ljudi koji... Odmah se sjetim onog jednog intervjua sa Milutinom Petrovićem koji kaže kao, Bože, kao provao sam život boreći se kao protiv komunizma i daje sebe smatram antikomunistom i kao zove, ali jasno mi je kako dolazi do 45. Živeći u Srbiji, sam shvatio kao otkud, kako se desi, kao zašto, shvatio sam šta je true sistem koji treba menjati po svaku cenu, pa ako treba, znaš, kao komunističkom revolucijom koja je njemu, znaš, kao strašno daleka. Tako da to su nam ono, kako da kažem, prospects za naredni period što se tiče ljudstva. A ono kao organizacije, to ne znam, ja sad to ovaj nedavno Beograd se transformiše u stranku koja će delovati na ovaj, kako se zove, na celoj teritoriji Srbije, ja ću ih podržati, mislim, vidim da je to na onom, kako se, na švedskom stolu srpske politike ne najbliže, ono, ja mnogo volim gulaš, da ga retkim na švedskim stolima, ali ovo bar liči, znaš, kao bar nisu makarone. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. U slavu najvećeg mitinga u istoriji Srbije i istorijske emisije Alarma sa 2 puta 9 časova. Tako je, svaki dan je 2 puta 9 časova, jedan se zove 21 sat. Odlično,
Kaže, na aplikaciji za vreme danas u 17 počinje kiša i traje do 22 umerena kiša u nedelju, možda oblačni cera, naredna nedelja, jake kiše. Jake kiše, male piše. Nek nam bude teško, tako i treba. Ove, kaže, poslušajte, govor Aleksić je jako dobro diagnostiko stanje društva i review, realno sve što mi ovdje pričamo. Kod Skolonova stranke pristekla iz gej harmonikaše strankice. By the way, gej populacija se ozbiljno loži na Aleksića. Drugo me je tero da napravim selfie s njim, ali da se ja, ne, da se ja sklonim iz kadra. Ima tu neku živinu. Mika hrani gladna usta, alarma humanitarac je naš čovjek. Molite, spustim dole. Spustit ću nas gore. Kaže, bio je Mika dobar kad sam ga vidio da pljuje ga ono govno Jovanović. Sigurno je učeo ono šta mi priča. Jovanova. To kažem, kažem. Malo sugrađani, Novi Sad. On je mislim iz Kikinde. Jer ja Kikinde jeste. Ali ja mislim da odnosno kad sam pripričao kad sam malo pre kao da bi revolucija uspela, svako mora da duži nekog. Ja tih nekih ljudi koji će duži 1000 ljudi, razumeš kako onda. Konta da nije, ne može tako. Zato je potrebna lenjinistička organizacija, razumeš? Znači, iako sam ja marksista bez lenjinista, ja priznajem da je drug Lenjin najbolje organizovao revolucionarnu organizaciju. Taj čovjek je... Znači, principi organizovanja na Lenjinovim, ovaj princip, na Lenjinovim postulatima za organizaciju revolucionarne organizacije. Ne ideološki, ali tehnički. Znači, ovaj... ne može nas 10.000 da duži Jovanova, mislim to nije nekako u redu, ne, to je nepraktično. Pa da, ali ono kao... Ali znam da je, po, znam da je red, ispred, po ispred nekih će biti red. Po odvratnosti je verovatno u samom vrhu sa DJ Vučićevićem. Ne, znači, super je bilo što je čovjek, čovjek toliko odvratan. Što sam o njemu pričali, to, znaš, on kao da... Znaš kad smo juče smo rekli kako, kako nam je ova glumica kod tebe u prvom servisu kad je skinula masku dečaka počela da glumi kao dečijem pozorištu. Evo je Jovanov stalno kao, kao prestao s Deda Mraza. A mi znamo da se mi baš ne plašimo. Vi koji ste kao strašni, a u stvari ste. Pa tako nešto... Ono, ne, on se stalno... Kao, kao da bi poslanička grupa došla na dodalu paketića. Kao neki, jeste, on je kao neki Raša Popov iz pahla, razumeš? Ono, ima taj neki... Odvrata, taj to je, to, polu nevenovski pristup, razumeš? To nije samo rođeno tako. Taj čovek vežba kod kuće da bude govno. On se na to loži. To je ti kao Dragan Vučićević, hoće da vidi. Znaš, to je kao neki, kao, kao kod Markiza de Sada. Hoću da stignem, hoću da dostignem čistoću ono, tog neko kao ono, čistoću, kako oni kažu, naopakosti, pokvarenosti. Ove, da, da je učin, on ga tako pljuje nešto jadno kao priču. Ja tebe ti, ovo tamo, bedo jedna, pa ti misliš da se ja tebe plašim, bedo jedna, pa mu to ponavlja tako. A ovaj ga gleda, znači kaže, ajde bre, evo, koliko imaš 100 godina, ponašaš se kod dete debilo, ono bukvalno ga ono. Što ga tuga za gledanje. Učino jedna. Ove, sad, na pa, sad na pauzi matorno švabi po kolegi se iz Guzice otrgo prdeža, ja sam to rekao in Srbija, vi say let that wind cool your soup down. Ajoj. Da, da, da. Nekontrolisani paradež. Toliko Pavle, humora Pavle i toliko Grbović, izuzetan mladi povijek. Pavle Grbović doesn't have what it takes. Žao mi je. Znači, ono, no. Jednostavno, znači, mislim da jeste, talentom je dobar, dobro da bude u politici, ima mesto u politici, nema nikakve liderske, ovaj, apsolutno, šanse. Znači, jednostavno, nema to, to ne bi... Ne, mislim, to, ta vrsta, on je previše jednostavno, kao kaže, previše mekan, u svakom smislu, nema to, nema, iz njega ne zrači, čak i da je iskren, ne ume to da pokaže. Razumeš? Ne, Pavle Grbović nije ovaj, nije ovaj materijal za već tradicionalni dnevni izbor lidera opozicije koji organizamo na Twitterima i po ovaj internet radijima. Mlade ne idemo, idemo pesmu dve pa u Jet Set. Tako. Mađa, ajde. Šta je šljunkare? Gdje ste to krenule? Šta je? Šta hoćete od nas? Bil volila da znaš? A Fuksu, šta ti gledaš, jel? Alarm sa Mlađom i Daškom. Večeras možete birati između ovaj nekoliko happeninga, jedan od njih su je Eva Brown. Znači, ako ne odete na miting u Beograd danas, tako je, ovaj u domu kulture. Pod uslovom da niste na happeningu, na happeningu. Da, večeras je Eva Brown u domu kulture, a takođe danas imate priliku da slušate i Go No Go na ovaj festivalu. Oba benda smo danas slušali. Tako je, oba benda smo slušali danas, imamo prilike da čujemo koji se dešao u Crni kući. Da, festival srpskog mejap tradicionalno 56. put, ovaj zaista smotra dobrih punk hardcore bendova. Sa sve veganskom večerom i propratnim programom u dvorištu Crne kuće. Da. To imate, znači, to imate pun. Ako volite nešto malo mekše gitarski zvuk pop, a možete stići na oba, mislim. Možete na oba stići. Možete ladno stići na oba, ako vam do budžeta zapljunite se u Crnu kuću. Budžet dozvoljava. I nakon toga, znači, imate Shoplifters, Go No Go, All Except One. Mm-hmm.
izvinite ako ste nekog zaboravili, uglavnom srpskom MFest. Ovi organizatori Build kolektiva iz to je kolektiv iz koje čiji je headquarters i glavni štab se nalazi u Crnom ovnu, tako da na taj način podržavate Crni ovan. Ovaj pored Crne kuće, a imate to i imate u Domu kulture Evu Brown, pa stvarno ne vidim ovaj razlog se večeras super ne prodaje. Mi vam ne delimo karte ni za jedan od događaja, nego idite platite bendovima da mogu da žive. Planiram sutra kolim da zapalim iz očaka za Beograd, ako neko nema prevoz, neka se javi. Stavi tamo u community, ja mislim da to najbolje. Stavi, stavi, stavi. Da ne objavljamo sad ovde brojeve telefona. From Chimneys, you're from Chimneys. Kaže, da, jako, da, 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 ako slušam ikada, ko prete pažnje na ovog lika Ćale, ovo je za tebe. Taj, mene, taj lik me prijatno, neprijatno, prijatno iznenadio. Da, si vidio njega? Prvo se pojavio to kao super, kao sa, upoznali smo kao Ćale za tebe. Pa samo ja znao da je za toga sigurno nešto, nešto desno, pa jeste malo bilo desno, desno, desno. A onda je rekao, kaže, za početak opozicije dolje do Batenice i poklonimo se ubijenim Albancima i da se tamo stavi spomenik. To mi je bilo ono kao otkud sad ovo. Tako da, pošto mi treba svaki saveznik u rušenju nakaradnog nacionalističkog klero, nacionalističku silovateljsko, pljačkaško, ubilačkog narkosistema, svako ko hoće je trenutno dobrodošao. Sad kad smo globalno pobedili koronu I potrebu za maskom, hoće nam ponovo vas postaviti Mighty Mighty Boston, neće raspaliti se definitivno. Ima Diki Baret, novi antivakserski bend, hoće dalje. Naravno, ili antivakser, jel da? A, da, to pravi sa Captain Sensible nešto. Ne, ovo je okupio ostale debile sa punk scene I pravi tu neku naš, ono kao... mi znamo istinu. To će najtuži, to će sigurno završiti u nekom trumpizmu kao I sve ostalo. Pa naravno. Danas je punk, Trump je najveći punk danas. Kako je važno ići u školu. Kako je važno ići u školu. Čak I ovaj... Samo I ja mega talent onim ljudima je toliko važno da idu u školu. Da, samo malo ti školu da biste pored talenta koji vam je Bog dan da. Stavili malo znanja, znanje uvijek nikad ne može biti na izmet. Tako je, da vam ne bi ono Fruška Gora bila veliki zmaj koji spava. Da, apsolutno. Znači to je jako važno. Kaže, molim, ustajem odbrano dražesnog markiza, kod markiza govna moraju da stoje dve nedelje pre konzumacije. A, zna se, ipak ima neka tradicija I pravila. Stoje tradicija I pravila. Mm-hmm. Šta kaže tvoja ovaj jet set? Ja nemam ovdje baš neki. A, zato ja imam I dodatak I TV I sve ćemo od kraja, tu uvijek u komšiluku kod. Jebi ga. Izvini, u komšiluku kod Olje Balašević. Odmah mi daj to. Odmah jako. Luda Keva Pictures. Znači, ako bi trebao da je, kako bi mogao nju da opišem, kad bi trebao nekom da opišem koji je, recimo, iz Amerike, znači, ja bih rekao American, Jessica Lange u American Horror Story. Ne znam, bre, Jessica Lange u onom, bre, Blue Sky, ili kako se zove. Horror, bre, ono pravi, razumiješ, ono ti... Olje Bašić, meni je više onaj Blue Sky, ili tu Jessica Lange, jeste. A znaš, bre, ono žena, ono pre... U American Horror Story, bre. Nije ti super kad on Tommy Lee Jones, onog u monariranoj bazi, ovaj avijatičarski. Zašto je film Blue Sky? Znam. Znam, bre, on nije tu. Više tu. Plus kazni horor, prvo, ono je tu samo... Nije. Sam pohvat na Keva, što no, ne se isključuje. Ali ono što... Renovirali su Đoletovu ima kuću. Tu, ima taj neki, ne znam kako ti objasnim, to lice ima kao da je od porcelana. Ti ima to strašno. Ti ima taj porcelanski... Da, bre, ludak, sefarska žena. Da, ima... da, jako to. Ludak Keva Pictures je najbolji opis ikada. Jes, jes. Žena koja je, ono, mi neprijatno I plaši mi se, ono. Mm. Gospođo, lepi ste, ali je neprijatno. Aleks I Olivera ne žele para da bi dom izgledao kao I snov. Kako su u braku jebate, kako zvuči ovo? Ne, Aleks ima, da. Aleks I majka njegova žive. Da, živi s majkom, nema djece. Ali imaju djece, žal Aleks ima djece. Ali ima, aha. Pa zar nemaju, zar nije bila snajka, snajka na prazan stomak nije udavao. Da, ona postala baka. Da, I za Boga. A postala baka? Od skoro, od samo jedne čerke nije. A da, jebate, imate još dve čerke. Baba, ono već dugo. Da. Ove, kaže ovako, Aleksa nedeljom ide u crkvu. Ma naravno, sve kako treba. Da. Ove, Đole je bio najveća jedina zvezda, oni se ponašaju kao da su oni zasluženi za to, kaže jedan komšija. Aha. Opa, disonantni tonovi. Oni su I posle Trouble in Paradise. Kaže, oni su posle Đoletove smrti napravili biznis od svega što je radio, prodaju iz kuće suvenire, majice sa stihom I njegovim pesama I svašta još nešto, kaže drugi komšija. Pa dobro. Pa onda ove, Aleksa renovira pojedine delove porodičnog doma, uložio je oko 20.000 evra. koliko je para uložio? Kristine u kući uložio preko 12.000 evra, kao nedostižna cifra.
oni su jako čudna porodica. Kako dobro. Komšilu kaže, oni su jako čudna porodica. Starija gospođa koju smo sveli u prolazu kaže da je čerka koja živi tu u živog Žiku Balašića. Ljudi koji su iz Novog Sada ili koji dolaze sa strane često vole da posete ulicu Jovane Cviće. Balašić su svesni da su na neki način uvijek nudar u javnosti, bla, bla, bla. No. Napravi su biznis, lepo je to, ne mogu da kažem, ali mi više deluje kao način da oni zarade, da ništa, ništa ne rade. No. Oni imaju ogromno dvorište za kuće, pogled sa našeg prozora se pruža pravo na taj deo, iako je opasan zidinama, pa nekad ih vidimo kad uživaju. Ludaci iz kraja devojka iz obližnje trafike kaže da Balaševići ne srećaju da kupe nešto pa gde kupuju, kako ne upredno da su oni nisu za trafiking kaže, mogu da primitim da Alek se u skorije vrijeme postao finansijski nezavistan i da ide sam u trafiku a ne mogu kupiti stvarno Alek se sam kupiš vazbuku jevi ga i saspe selo kaže, Oliveri čerke su jako neomiljene u kraju ali Aleksu smatramo bar pristojnijim od njih da ja u pičku mlađi evo te kušilo i posro evo dobro da aj dobro kaže ovako, Aleksina supruga je veoma pobožna. E, u pičku. Mm-hmm. Da. A su ih osrali, baš, ono, Luda Kea Pictures. Je, bigo, Luda Kea Pictures. Ne znam, jesi gledao Agape, nisi pogledao Agape. Ne, izvim, baš nekako. Što si takav čovjek? Treba to malo da pogledaš. Da, ako ti ne pogledaš, onda ću morati ja i tako dalje, i tako dalje. Da vidim ja šta kaže kurir. Aleksandar Ivanović, mlada, atraktivna voditeljka, složio bih se. Boba Rajović je deda. Boban Rajević je deda, znači brda imaju unuke. Znam da jeste, kako ne, bre. Brda imaju unuke. Maja ne razumem da... gde ćemo, ovako je Zvezdan Slavnić reagovao kad je Lepi Mića predvideo kraj zadruge. Ne razumem gde ćemo, razumeš, oni ne znaju. Ti ljudi će mu... Za njih će trebati... Oni su institutionalized, ono. Tako je, za njih će trebati institucija za odvikavanje zadruge. Sajde, otvorimo neki kao neki hospis. Šta je to? Pa otvorimo kao neki... Motel pa nije palijativno, zbog ali moguće da jeste, će oni do smrti da budu tu, razumeš? Palijativno je kada se nekada uđeš i da više ne izađeš. Možda neko palijativno zbrinjavanje za drugara do njihove prirodne smrti, kao ne životinje kad bankrotira zoološki vrt, razumeš? A ne možeš ih vratiti u divljinu. Za njih se mora lagati da su i dalje snimani. Znaš, za njih je to da, dobro. Da, oni moraju imati taj Truman Bravo, show, razumeš? Prebaciti ih u neku instituciju zatvorenog tipa koji ova, tako, staviti samo plastične kamere da im cvjetli crveno svetlo. Samo nek piči lampic, možda 10 godina da radi s jednom baterijom. Da, donositi neku hranu ili možda možda im neki ugljen monoksid pustiti jedne noći da polako. Neko im peconi, ono šalje, špricer. Da zaspuje se nikad ne problem. Ne možemo raditi eutanaziju, zaboraviti. A kao stari slonak, ne može, pa kako zoološki vrt, ne može da ga vratiš nazad u Afriku. Ne, ne i ne. Ne radimo to. Mi se razlikujemo od ostalih. Stvarno, ili držimo, pa mogu oni da žive dugo, jebote. Pa nek prave struju biciklovima. To će biti obaveza našeg unuka, jebote. Tamo se rađaju novi ljudi, to je problem. Znam. Pa nećemo tako, jebe. Boli me dupe. Od novca, od prodaje pinka na dobuš njih institucionalizovati. Ali deca ne mogu, deca kad se rode oduzimamo ih i stavljamo u stvar napis. Dati im fighting chance. Da. Država oduzima decu rođenu zadruzi i odgaja ih u normalnom svetu. Da, prodaćemo sva sranja koje je napravio ovaj, sve što ima i što je imao i na da se ne lažemo, za dva mjeseca Žeks pravi farmu farma 2 i onako zadruga samo kraj farme na gajbi kod Marije Mikić ko je Marija Mikić? Nemam pojma Joca nima posebni zahtjev. Dobro je kuće. Ko je Joca? Delfin iz Boki Kotorske? Ne. No, ja ali Marija Mikić ima baš lepu kuću. Kogod bila? O, što je slavno. Baš je lepa kuća, da? I skupa. Ma da nije, bre. Veliki sto. Ja bojim ovog Bobija Marjanovića kad ga vidim sve nešto. Mislim da izvede da malo mi Texas Chainsaw Massacre. Jel da ti jezi Bobi Marjanović? Ovo je moja najveća slabost. Milena Čeranić. Gospode Bože, koliko je meni to sve zaobišlo. Ukidem zadrugu na preporuku predsjednika Vučića. E, Zoja Kida je previše iskrena, ne ume sebe da proda. Ne, da vidim Zoja Kida. Ti se ložiš na Zoja Kida? Ne, ložim se, onda im sliku. Da. Dobro. Isto ko rok trajanja. Nije isto ko rok trajanja, nego se ovde obukla. Bre. Baš znaš koga liči? Liči na pokojnu glumicu koja je igrala večno u Mel Brooksovim filmovima. Umrla, da se Madeline, kako se zvala? A, da. Madeline... Je li tako? Nije neko imala je ona, liči na nju malo. E, slušaj, Milan Vasić o primatnom životu, čuveni. Želja mi je da osnovim porodicu i odem na selo.
E, 9.53, bolim je dupe, šta ti želja. Evo kako izgledao s neki. Petak je. Dakle, imate dve svirke ljudi, danas. Evo. Imate dve svirke, imate miting u Beogradu. Sutra se vidimo svi u Beogradu. Da, znači, da. Danas nek pokisno govno, nek im bude teško, sutra nama nek bude lepo I da se pojavimo još većem, najvećem broju, da, da ih nerviramo, da ovaj, zapamtite, ovaj ludak to sve radi jer nas se plaši. Znači, jer se plaši tih ljudi na ulici. Panika je, ne širim lažni optimizam, ali I ne širim pesimizam. Imamo razloga da budemo nuci, imamo razloga da istremo. Ovo može biti prekretnica. Ne kažem da će biti, ali može. Ali svako može, je vredno truda. A šta je isto vredno truda? Patreon.com kroz Daško I Mlađa. Ne zaboravite nas. Bijelo dugme na sajtu plavom, molim vas. Ove, I hvala vam, što, hvala vam što nas podržavate I nastavite brže, jače, bolje. Ove, zahvaljujem vam se I ove, tu smo za vas. Budete tu za nas. Ljubimo vas. Ćao. Ćao. Oh, you touched my tra-la-la. Tekst čitali Mladen Urdarević I Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touched my tra-la-la.